Počinje emisija Posle ručka. Poslednjih dana, u pitanju je nekoliko nedelje, je porastao broj poziva hitne pomoći za 30%, pa za 50%. Da bi na kraju dobili informaciju da je broj infarkta i moždanih udara skoro dupliran. O ovome se ne priča u javnosti, danas o ovome razgovaramo. Mnogo mladih ljudi ne zna i čak u telefonu nema broj telefona hitne pomoći. Mnogi ne znaju kako da se ponašaju u slučaju da neko do njih ima infarkt ili ne znaju da prepoznaju simptome moždanog udara ili sve to zajedno imamo i sami, a ne umemo da prepoznamo. Danas ne pričamo o prevenciji, danas pričamo a šta ako se desi nama ili nekom pored nas. Danas su gosti doktorka Danijela Jeftić, lekar hitne pomoći, doktorka Snežana Bašić, internista kardiolog, doktor Gradimir Dragutinović, radiolog i profesor doktor Miljko Ristić, kardiolog. Počinje emisija Posle ručka. Dakle, ovo zaista treba ozbiljno da se shvati iz kog razloga. Prvo, jeste pouzdana informacija da je skoro dupliran broj moždanih i srčanih udara. I to je negde u zbiru. Da je porasto preko 50%, to su dobili napismeno i to je već negde izašlo i u medijima, pa je to raslo sa 30 na 50, na posto i tako dalje. Sad kažu skoro se duplirao. Zašto je važno da znate? Sve su mlađi pacijenti i za moždani udar i za infarkt. Niko u telefonu nema broj telefona hitne pomoći, niko ne zna broj telefona hitne pomoći na pamet i niko ne zna kako da se ponaša i kako da prepozna da je u pitanju infarkta. Ja ću početi sa profesorom doktorom Miljkom Ristićem. Dobar dan i dobrodošli. Jedan od prijatelja, mlad čovek, koji je dobio infarkt, je imao jaku gušobolju. Od tog momenta čovek je u redu, Bogu hvala. Ali od tog momenta ja više ne znam šta je sve u zbiru simptom infarkta. Pa, statistika je tu neumoljiva, mada trenutna statistika ne ide u prilog naše diskusije, odnosno vaše do sada. Uglavnom u Srbiji sada, to je poslednji izveštaj Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje koji ima merodavne podatke, 48% pacijenata u Srbiji umire od kardiovaskulnih bolesti. Znači, sve one ostale bolesti su 52%. Ili 408, ne. Tako da kažemo, ali tu stara priča, ali ova godina je prikazana da kao navodno je u padu broj tih novoobolelih od kardiovaskulnih bolesti, odnosno na 2011. Onda je bilo, ne znam, mnogo više, a sada je taj, ipak je to pre 12 godina bilo. Ali mi nećemo, mi uvek koristimo neke podatke koje nam eto idu u prilog, nije kao što je bilo ranije, nešto je bolje. Ali ta sama činjenica da 48% u Srbiji od svih bolesti boluju pacijenti zbog srca i krvnih sudova, pre svega moždanog krvotoka. A koliko to je? Mislim da je krajnje vreme došlo da se stvarno to stane tome na put. Niko ne umire od srca, danas se razbola pa i umre. Ima i takve, to su hitni slučaje, ali njih je jako, jako malo. Znači, šta je rešenje? Ukratko, prevencija, edukacija, prosveta. Znate da se na vreme mladi ljudi upoznaju sa štetnošću duvana, ishrane masne, nekog neurednog života, gojaznosti, neaktivnosti, eto. Sada ja to sebe analizujem, ali u suštini tako je. Bol u levoj ruci, mi ne znamo kako izgleda infarkt. Kad smo bili mali, to je postojalo u školi. I u školi ili prva pomoć ili to bar bude jedna godina, ali svima nam je opisano i tada smo se oslanjali na to, ako trne leva ruka, onda jeste infarkt. Jel to mora da ide tako? Ne, to je klasična klinička slika. Klasična klinička slika infarkta podrazumeva bol u grudima, taj bol se širi obično u levu stranu vrata i u levu nadlakticu. Ali ne mora da bude pravilo. Imate infarkta, doduše to je ređi broj tih pacijenata, čije te gobe počinju sa bolovima u stomaku i onda to zavara, da kažem, neke kardiologe koje možda nemaju toliko iskustva i onda to tumače kao neko abdominalno obolenje i onda se tu gubi neka trka sa vremenom, jer što ranije dođe pacijent sa infarktom i što ranije mu se ugradi neki stent ili bypass, prognoza je bolje. Tako da, ali u 90% slučajeva, otprilike, to je prava klinička slika infarkta. Bol u grudima, koji znači prema bradi, levoj polovini vrata i u nadlaktici leve ruke. I to nam je za sad važno, vrlo važno da znamo. Doktor Gaga Dragutinović, dobar dan i dobrodošli. Iznenadio me neprijatno broj moždanih udara.
Pa me onda iznenadilo kada sam čula da to nema veze sa godinama i na kraju sam čula da su u pitanju, jedan broj, je u pitanju vrlo mladih ljudi, da je učestalo kod IT stručnjaka, programera. Nisam ni znala da je taj posao toliko stresan. Šta se dešava sa krvotokom, sa bilo čim što može da dovede do moždanog udara? Da li može da se vide na nekom preventivnom snimku? Kasnije kažu raznim obdukcijama, ne daj Bože, da je bio u pitanju neka aneurizma. Da. Da vam kažem, prvo da svim gledaocima čestitam današnji lep dan, Svetu Petku. Naravno, posebno ženama, jer to je na neki način ženski praznik. A sad da se vratim na temu. Naravno da su srce, odnosno mozak, vrlo, vrlo povezani i krvni sudovi koji ih hrane, što je izuzetno bitno, dva praktično krucijalna organa, mada se i o drugima ne može umanjiti značaj. Red je da se napravi određeni preventivni pregled, odnosno kontrola. Ja moram da kažem da sadašnji IT stručnjaci, ne samo IT stručnjaci, i sportisti imaju mnogo, mnogo veće zahteve pred sobom koje moraju da ispune, a da bi bili, što kažu, just in, odnosno da bi bili praktično u priči i da ispune obaveze koje imaju. To ih naravno vrlo obavezuje i da vode računa o svom zdravlju, međutim oni po nekim starijim pravilima misle da to neće mlađe da zakači, da prosto će njih preskočiti neki pregledi. Onda sem sistematskih pregleda koje čak odrade poprilično traljavo ili površno, ne posvete sebi određenu pažnju koja je neophodna da provere, globalno govoreći, kardiovaskularni sistem. Znači, ne smemo, sem kardio, znači infarkta, moramo da razmišljamo o vaskularnom sistemu koji je ekstremno važan za, naravno, funkcionisanje mozga i drugih organa. Slabe tačke su, kao što je rekao profesor Miljko Ristić, naravno srce, odnosno dolazi do infarkta, ali neretko se dešavaju i infarkti, odnosno, kako kažu u narodu, šlogovi mozga. To je isto vezano za velike krvne sudove, to su žile kucavice, odnosno takozvane karotide i vertebrobazilarni sliv, što je u sličnoj, kad kažem, u korelaciji u smislu slične prevencije i obaveza kako čovjek to da spriječi u smislu zdravog života. A ja bi pored zdravog života, što je obaveza da naravno propagiraju i pričaju kardiolozi, kao neuroradiolog više pričao o preventivnim pregledima. Znači, šta je to neophodno da se načini da jedan mladi IT stručnjak ili mladi fudbaler, često čujemo kako je pao na terenu, vidimo da pravi, odnosno da ima grčeve, odnosno krizu svesti, neretko da upada u neku fazu, ajde da kažemo, spolja gledano kome, odnosno gubitka svesti, prevoze ga hitno u bolnicu i onda dolazimo do određenih prosto neobičnih dijagnoza. To smo imali čak i u Manili sa našim košarkašem, doduše to je imalo veze sa bubregom, odnosno bubrezima, što se opet ticalo čega? Kardiovaskularnog sistema, odnosno protoka, prokrvavljenosti određenog organa. Iako čovjek ne vodi o tome računa, ne preduzme određene mere. Kad? Na vreme. Ja ću da vam ispričam jednu malu anegdoticu, prosto da jedan moj stariji prijatelj je skoro operisao kataraktu oka. A ja kažem, jesi čekao, jesi imao gužu? Kaže, ne, ne, daleko od toga. Ja sam to pre godinu i pol dana zakazao. Pa kako? Pa kažem, imao sam određene tegobe što se tiče očiju, napravio sam pregled i jednostavno sam dočekao mojih 5 minuta, otišao je bez ikakve veze, bez ikakve gužve. U kliničkom centru su njemu operisali oko i zakazali u nekom opet periodu koji njemu odgovara, čitaj, na vreme da operiše i drugo oko. To isto važi i za sprečavanje potencijalnog infarkta, odnosno, kad kažemo infarkta, ne samo srca, nego mozga. Ne samo infarkta, manjih ishemija, oštećenja, problema u smislu, a to će pričati više Miljko Ristić, ili je za to neprikosnoveni ekspert, šta je sa valvulama, odnosno sistemom koji pomažu da srce pumpa, da ispumpa dovoljno krvi, šta je sa aortom, šta je sa krvnim sudovima mozga, da li postoje neke anomalije što se dešava ne samo kod srca, nego i u mozgu. Da li može se dijagnostikuje? Da. Da li može preventivno se spreči neki incident, odnosno umanjenje kasnije sposobnosti, čak i izbacivanje mladog čovjeka iz tog života? Da. To je ono što je najstrašnije. Znači, može da ga onesposobi da napravi takve sekvele da on više za taj posao nije.
Ja to vas razumem, ali ono šta je mene sad zabrinulo danas, ali mnogo me je zabrinulo, to što ljudi ne umeju da se ponašaju kada do toga već dođe. Ja vas razumem, prevencija, apsolutno razumem, ali ovo povećanje broja, daj da prvo spasemo život pa ćemo onda držati lekciju. Doktorka Danijela Jevtić je danas sa nama, lekarka hitne pomoći. Hvala vam puno što učestvujete u ovoj emisiji. Dobar dan, hvala vama na pozivu i na poverenju i da krenem sa čestitkom svim verujućim. Čestitam praznik Svetu Petku. Hvala vam. Doktorka, prepoznati infarkt. Kada dođete, kada stigne hitna pomoć, koliko često se dešava da je neko već ukazao adekvatnu pomoć, a koliko puta je neko prosto sa telefonom pored pacijenta u panici i ne radi ništa? Jako dobro pitanje. Nažalost, ne mogu da odgovorim se da ili ne. Svi oni ljudi koji nas slušaju, koji su smireni, zapravo mi radimo na našem smirenju, jer smiren lekar sugeriše sigurnost pacijentu i kad isključimo visoki stres i paniku, ona druga strana, ne mora samo pacijent, nego i onaj koji je kraj pacijenta, on čuje, koncentriše se i uradi ono što kažemo. Recimo, izvanrednu saradnju imamo kod plućnih edema, kod naglog popuštanja leve polovine srca. Dešava se da čovjek, recimo, stajao je pored kola i rekao, ja mislim da imam infarkt. On je tačno opisao bol koji ide duž unutrašnje strane ruke, bol koji ide u vrat i donju vilicu. Ne samo da ga je opisao, nego je on sebi dao dijagnozu. Međutim, imamo te atipične slučaje gde ljudi misle da imaju želudačnu kilu, a u stvari da bude infarkt donjeg zida ili da ide bol u oba. Sećam se jedne nove godine gde smo se vrteli oko nekog pacijenta, primljen je poziv, stari gospodin koji u jednom času rekao nikako da uhvatimo šta je. Pa kaže, eto šta da vam kažem, boli me ramena, reuma. I uradimo EKG i bio je veliki infarkt prednjeg i bočnog zida. Neki put infarkt ide sa bolom u desnoj ruci. Ja znam da kolege to sve znaju, izvinjavam se, ali prosto da kažem zbog toga, ima mnogo atipičnih slučajeva kao što ima i nemih infarkta, gde se tihih infarkta. Nemi infarkt je onaj koji, nažalost, ne da bol kao upozorenje. Znači, gde nema tog preznojavanja hladnim znojem, gde nema tog izuzetnog gušenja koje može da bude analogno bolu, gde nema aritmije, gde nema bolova između u levoj lopatici ili između lopatica. U toj širokoj osnovi infarkt obično daje bol na širokoj osnovi. Za razliku od drugih stvari, kad pacijent pokaže na jednu tačku, retko kad, to skoro nikad nije infarkt, infarkt daje bol tupi, bol tipa stezanja, mnogo ređe tipa probada na širokoj osnovi, u predelu grudne kosti koji zrači ka donjoj vilici i koji veoma često zrači u levu ruku zaustavljajući se u laktu. U graškastoj kosti imamo staru priču o kamionđi, rmpali jednom, kako bi narod rekao, koji je ušao u hitnu pomoć pre mnogo godina i rekao da ne može da vozi kamion jer njega boli ova koščica. Ovde, mislim, priča automatski, kad vidite čoveka tako korpulentno ga ne može, posumnjate, lekar sa iskustvom, mislim, moraće da posumnja da nešto nije u redu. Ili recimo, jedan naš komšija koji je u vreloj letnjoj noći imao jezu i obilno znojenje. Nažalost, on je izgubio svest, radilo se o naprasnoj srčanoj smrti. Ima mnogo infarkta, znači nemi infarkti su uglavnom vezani za dijabetičare i veoma često oni budu otkriveni tek kad odemo na poziv i pitamo, pogledamo EKG, a eto sada da se nadovežem na to, da zamolim pacijente da sačuvaju, ne mora to na analiza, ali barem jedan, dva prethodna EKG-a gde možemo da uporedimo, jer lekar traži evoluciju promjena. Gledamo, ako je nešto bilo prethodno, mi to jako dobro znamo, taj recimo blok grane. Mnogo je važno sada da taj blok leve ili desne grane, da znamo da li je bio. Ako se pojavio, to ima potpuno drugačiju težinu. Znači, pacijenti će izuzetno mnogo pomoći sebi i nama, ako sačuvaju bar jedan EKG snimak, eto taj posljednji EKG, možda u posljednjih pola godine ili godinu dana, da možemo da uporedimo jer vidimo šta se zbiva. Znači, infarkt veoma često, imamo infarkte veoma često i to ih obično kažemo, ovo je najverovatniji infarkt i to ide kao poziv prvog stepena hitnosti, rani jutarnji sat i negde od 3 sata pa recimo do 5, pola 6, muški pol, muškarci. Veoma često su tu ljudi, recimo 40-ih godina. 40 godina? Da, 40 do 50 godina, izuzetno često, čak imamo i mlađe i to pogotovo u post-covid fazi. Imamo dosta pacijenata
imamo veliki broj ljudi koji imaju pritisaka, uopšte nisu svesni toga, da kažem, neprepoznata hipertenzija, ostali faktor rizika ili nepriznati. Ljudi koji žele da ignorišu, apstrahuju te podatke, misleći upravo ta priča, neće to baš meni, a u stvari mnogo manjih stvari se sumira i daje jednu opasnu činjenicu, jer ako imate i stomačnu gojaznost, ako imate visok pritisak koji prelazi 140 sa 90, ako imate poremećen broj srčanih otkucaja, tahikardiju, ubrzan srčani rad ili ako se dešava da ljudi imaju usporenje ili stalne preskoke, a ne reaguju, normalno je da povišene masnoće, holesterol, trigliceride, povišen šećer, pa normalno je da će se više stvari sumirati i napraviti jednu bombu u organizmu. A ne prepoznajemo ili zanemarujemo sve te simptome? Ne znam koliko, kako izgledaju ti pacijenti, mi volimo se pohvalimo, nikad u životu jednu tabletu nisam popio. I da kao takvi dođu sa infarktom. Kao rekli ste i sami, sve su mlađi pacijenti. Sigurno time raste i broj tih koji niti idu kod lekara, niti su ikad popili jednu tabletu. Pa jeste, upravo ste. Tu je sve veći broj mlađih i mlađih. I za mene, recimo, bilo jedno veliko iznenađenje da tako jednog od najmlađih koji sam ja operisao imao je samo 25 godina i dobio 3 bajpasa. To neko vreme, mislim, kada se ta kardiohirurgija i koronarna hirurgija razvijela, to je maltene bilo nemoguće. Sada, posle tog perioda od nekih 40 godina, koliko sam ja u ovom poslu, bilo je nekoliko stotina pacijenata između 20. i 30. godine koji su dobili bajpaseve, a između 30. i 40. godine starosti na hiljade. E pa sad i vidite šta je razlog. To se možda teorišemo ishranom ili ne znam, mislim da je tu naročito možda neka neaktivnost fizička, produžuje se i vek neke starosti i tako dalje. Ali krajnje vreme da se preduzme neke konkretne mere u našoj zemlji, da se taj broj stvarno smanji. Ranije su žene bile, da kažem, retko u poređenju sa muškarcima, odnos je bio 4:1 za muškarce, a sada je 5:3. Znači, žene su postale, pored mlađih, jedna kategorija koja je više obolova nego ranije. Ja to tumačim ovako zato što savremena žena, ona i radi u preduzeću ili prepodne, a popodne ostaje one obaveze za kuću, tako da ta neka preopterećenost, onda žene ranije nisu toliko pušile. Danas je to normalno kao i muškarci što puše. Duvan isto je jedan od faktora koji je veoma važan u nastanku infarkta. Tako da onda, da kažem, eto, sa nekim boljim životom, bolje se jede, znate, i hrana, i masno, i tako dalje. Ali tu prepreka svemu ovom je jedno prosvećivanje od najranijih dana. Već od prvog razreda osnovne škole. Ne treba deca da odu kući pa to da uče. Oni što čuju na času od nastavnice, da recimo kožica pileta je puna masti, jeste ono pileće meso posnije nego svinsko. Ali dok tamo dete ne pojede sa kožicom, nije mu to slatko, znate. Onda pušenje. Pušenje, ja kad sam išao u gimnaziju, pa to je jedan ako je pušio u školi, to je bio skandal. Sad ceo razred puši i među njima i devojčice. Pušenje isto je jedan od važnih faktora za koronarnu bolest. Znate šta mi je još počelo da mi smeta? Žene se hvale, ne veliki broj žena, ali je postalo za pohvalu. Nisam bila cele godine na odmoru, nisam 2 godine otišla na odmor i onda obično sledi neka priča ili o napredovanju ili o odgovornosti i one misle da ih to čini većim, jačim, boljim. Koliko odmor, tačnije umor, utiče na to da oslabi srce, da se razboliš, da dobiješ infarkt? Umor sigurno da doprinosi tome jer mi savjetujemo tu fizičku aktivnost. Sad ima to razne informalno koliko treba šetati u toku dana. Ja onako kažem, najprostije je za pacijente da upamte koliko godina, toliko minuta šetnje. Zašto u starijim godinama više? Zato što mlađi ljudi po prirodi su aktivniji i bave se sportom i idu amaterski i tako dalje, šetaju. Dok starije osobe ne mogu da šetaju toliko i meri zbog nekih zglobova, koštenih problema, da teže hodaju. Tako da, ali kaže, sve to može da se svrstava neki plan i program, edukacije celokupnog stanovništva da bi se broj infarkta smanjio.
Ali nigde ne postoji taj plan, ni P od plan, znate. Tako da ljudi su upućeni na ove društvene mreže da opet možda pročitate i neke gluposti koje nemaju veze sa infarktom, znate. Mislim da jedan čas nedeljno u školi je to nije veliko opterećenje za đake. Jedan čas, samo jedan, ne svaki dan. Tu mogu da saznaju stvarno i štetnosti tamo nekih grisina, koliko ima kalorija i tako dalje. Ali, kažem, nažalost, deca to kasno shvate kada već delimično i obole, nažalost. Nažalost. Recite mi koliko, šta je to što utiče na... Kako stres i umor utiču na te spazmove, na to što može da izazove moždani udar? Da kažem, naše kolege, odnosno bliže su, naravno, profesoru Ristiću, su pravili čak i eksperiment radeći koronarografiju koliko dolazi do spazma krvnih sudova ako čovjek popuši jednu cigaretu. Kaže da se lumen krvnog suda smanji čak za 70%. Što naravno, ukoliko je on već oštećen kod ljudi koji su sa dužim pušačkim stažom ili imaju veći staž nerviranja, premora, ekscesivnog, teškog rada, rade ljudi naravno i u rudnicima, rade vrlo zahtevne poslove, vrlo umor, odnosno takozvani premor, bolje rečeno, može dovesti do predilekcije, odnosno mogućnosti da čovjek dobije moždani, odnosno srčani udar, odnosno infarkt. Ja moram da kažem da ove ljudi se bave tim društvenim mrežama, bave se i naravno Wikipedijom, raznim pričama, ćaskanjima, a vrlo, vrlo malo posvete sebi pažnju ili apsolutno ne posvete sebi pažnju u smislu razgovora sa nekim od doktora da dobije jedan prosto dobar savjet i predlog kako bi to svoje slobodno vreme konačno i potrošio. Ono što je pomenuo profesor Ristić, a ima, toliko može da se nađe. Da vam kažem, ljudi imaju kućne bicikle. Pazite, vi čovjeku koji ima artrozu kolena ili, izvinjam se, poremeća ahilove tetive ili ima diskus herniju, vi njemu ne možete tražiti da napravi 6000 koraka ili 4-5 km šetnje, ali je mnogo povoljnije, zgodnije, ne može da se spoplete, može da vozi, naravno, biciklu, kućnu. Znači ima modaliteta ili da šeta stepenište. Znači ima mnogo varijanti da čovjek prilagodi svojim i naravno financijama, slobodno vremenu. Nemojte da se ljutite, ali posle posla, posle obaveza, posle straha i stresa, a to je dovoljno da pogledate dnevnik i saberete račune, ljudi hoće da se strovale u krevet. I ja mislim da im i to čini dobro. Možda ne kao neko ko ima kućni bicikl ili ide stepenicama, ali mi zanemoćamo. Mi smo iscrpljeni na više nivoa, ne samo fizički. I kada vidimo krevet, jedino što možemo sebi da dozvolimo je maksimum turska serija. Ja, šta, ne bih se složio s tim. Mislim da je hodanje, fizička aktivnost, pričali smo u, naravno, predvorju vašeg studija, Miljko i ja, koji broj hirurga, odnosno ljudi koji se bave jako teškim poslom, koji zahteva dobru fizičku spremu, koliko njih trči po Novom Beogradu, odnosno po svojim krajevima i po Starom gradu, zavisi gde žive. Koliko ljudi peške dolazi na kliniku, koliko ljudi sami idu, kako kažemo mi to po burek, idu u samoposlugu. Znači, iskoristi neki deo koji deluje možda malo i bizarno, ali za fizičku aktivnost. Onda naravno i te faktore rizika koji postoje. On mora i te faktore rizika, znači počevši od alkohola, oduvano, već da ne pričam, droga nije ni tema, konačno. Znači, postoje određeni faktor rizika kao što je šećer i stres. Ja, masi ljudi koji imaju neke godine ozbiljnije, a imaju opet vrlo, vrlo stresogen posao, sastanke i tako dalje, preporučujem da imaju sa sobom, odnosno pri sebi, neki od sedativa. I kad se dešava neki sastanak koji može da ga ugrozi, ako je on fragilniji, osjetljiviji na neke teme, odnosno na svađu potencijalnu, popije jednostavno prašak i spreči da prvo se ne ponaša ekscesu. Tako je. Pa nama je svaki dan takav. Čekajte, da se mi razumemo, ne može biti svaki dan, ne bi mogao da kažem svaki dan, čovjek može da uplovi u neki deo ako hoće. Nemoguće da ne može. Suviše mi imamo svojih kolega, drugara, pitali ste može li nešto da spreči kad mu se desi. Kad mu se nešto desi, on može samo se prekrsti da moli Boga da hitna pomoć, odnosno da gradske službe ili službe po Srbiji funkcionišu, da ga dovedu do doktora. Da preživi bar taj prvi
da kažem, sat, na neki način. Pričati tada je besmisleno. Znači, on mora da dođe na vreme, ako se bavi sportom, puno mi roditelja dođe i kaže, vidi, upropastili su mi dete s kičmom, upropastilo je kole. Čekaj, je li napravljen jedan bazični pregled tog organizma, na šta on liči i da li može se podvrgne nekim naporima? Drugo, znate šta? Vi ne možete da se bavite pilotažom ili nekim ovim, ajde, ekstremnim sportovima ako nemate dobru pripremu i ako niste fizički za to spremni i ako niste takav lik. To važi i za fizičku predispoziciju, koliko je visok, koju težinu ima i tako dalje. Ako te karakteristike nema, odnosno predparametre, odnosno parametre, ne može da se bavi. Znači, ako on hoće da uđe u neki klinč, u tuču, u stresogen posao, a pastozan je težak pušač, pa njemu je garantovan infarkt. Ne može ga niko sprečiti. Pa sad ste prepoznali pola Srbije. Ovo što kaže koleginica, mora da ima, kaže, EKG. Tako je, trebao bi da ima EKG, ali ja sumnjam od 1000 pacijenata da jedan ima pri sebi u džepu ili kući negde EKG, ili ga smota, pa ga baci, kaže, nije više, kad je nova godina, veliko spremanje. Prošlo me ovo. Znam po radiologiji, niko nema rentgen film, to je nezamislivo. O disku, disk je zagubio, obično se vade zaboravio ili ostavio kod doktora, doktor to čuva. Doktor neki njegov da čuva, nema nikakvog razloga. Znači, izuzetno je važno da napravi sebi organizaciju. Znači šta, mislim da smo mi dobar primar ovde, kao vaši gosti. Zašto? Što bi rekao Duško Radović, mi uživamo nekim blagodatima nekih godina koje nemali broj ljudi ne doživi. Tačka. Je li tako? Tako je. Znači, preći 60. godinu u svetu... Je postalo luksuz. Pa, postalo je, do duše, ne u zemljama tipa Japana, gde se jako puno radi, ali ti ljudi nalaze vreme kad je vikend. Znači, nađu vreme. Sporedite se Japancima. Oni ga nađu, znate šta, oni čak... Oni su očajni kad imaju bolovanje. Nama je bolovanje i odmor, spas. Dobro, ali oni nisu pritom... Ne samo oni, pasite, radi se i o Koreji. Sjaset ljudi, Tajland... Amante me, doktore Koreje, dajte nešto, Crna Gora, Bosna, uveć možemo se prepoznati. Pa ste priče koje govorimo u vašem studiju, koje vrlo prate, skoro me u Beču prepoznao čovjek, ja vas gledam sa gospođa Jovanom. Jeste vi, doktore, koji jesam? Malo sam se nasmeo, naravno, čovjek je, moram pomenem, iz Lozovika. Znači, gleda se širom, naravno, Srbija i preko. Naš narod ima slične osobine i mi i ljudi u Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovine, u Crnoj Gori također, praktično isti narod, Makedonija. Znači, jedu, piju, gledaju ako mogu i stalno misle kao da je doktor neka učiteljica, da je nekako prevar ili majka, ajde, ako je zabranio da jede slatko, poješe sad malo nekog kompota ili pojede sladole, dakle, drži dijetu, ja ne jedem ništa, ima 120 kila ili 110 kila, od visinu 1,65 m, ništa ne jedem, ništa, za mene se lepi, ali vidim iz torbe vata, stalo nešto muva, nešto žvaće, u autobusu žvaće i jede. Znači, prosto, laže samog sebe. Pokuša, doktora prevari, ja sam svaki dan u šetnji, daj da vidim imaš li onu u mobilnom, koliko si prešao koraka, nešto bi se sad pokvarilo. Nije prešao 300 koraka. Ljudi da odu u radnju i da prošetaju, to im je ispod časti. Radije sedne i vrti neku mrežu, misli da je nešto informisan. Ja podsjetit ću i te mnoge informacije šarlatanske po Wikipediji. Ajde, vraćamo se kasnije i o ružnim izrazima šta je John Bezos preporučio, odnosno poručio kako bi Wikipedia trebala se zove i za taj nov naziv da nudi milijardu dolara. Dobro, da stavimo to sad na stranu, mislim da je to možda i ono što nas najmanje sekira. Gde se dešavaju ti infarkti? Ako neki vaš opšti utisak informacije ne postoji, ulica, posao, 3 sata noću pretpostavljam da je kuća, a koliko imate poziva iz kafane? Ja se nadam da ovih poslednjih imate najmanje. To nam je nekako postalo kafana najbezbednije mesto. 21. smo bili ovde na razgovoru apropo stresnih zanimanja. Sticem nekih okolnosti desilo se da upravo u kafani Tri šešira pada čovek iza ponoći srednjih godina, 50. godina, koji je imao trenutni stres jer se radilo o gubitku supruzi, je valjda ukradena tašna, verovatno je on imao i sigurno da je postojala neka podloga, on se jako iznervira, znači akutni stres na sve ono što je prethodno naslagano i što se ne vidi, on pada,
koleginica, te noći sam bila na 194, druga koleginica prima poziv, odlazi, izuzetna naša doktorka, izuzetna jedna ekipa koja baš ono daje sve od sebe do poslednjeg trenutka. I ona je bila očajna jer se desilo da u tom trenutku reanimacije da je bilo mnogo posmatrača, mnogo navijača, prosto navijač. Su ljudi gledali, pa evo sad će da urade to, pa evo sad će da pucaju, pa evo sad će, mislim, ljudi su maltene postali indolentni, nemaju osjećaj konačnosti. Imam osjećaj da ljudi kao da misle da je virtuelno, kao da može da se vrati traka, kao da su to scene iz filmova. Čekajte, doktorka, ajte, ja ću da vas malo, nećete se uvrediti. Vi ste ušli u kafanu, čovek umire, ima infarkt, ovi ostali jedu, piju, dobacuju, gledaju, navijaju. Gledaju, da. Koleginica je bila očajna jer nije postojala tu policija. Suviše blizu, znači, nisu se izdvojili, nisu se pomerili sa mesta gde bi trebali da puste, da postoji mogućnost da čovek normalno spušta se na pod, radi se intubiranje, radi se masiranje, otvaraju se venske linije, otvaraju se adrenalini, znači prosto treba da imate jedan prostor i treba da budu ljudi koncentrisani i normalno, tako je logično da niko od nas ne voli da sluša komentare dodatne, da sve to na neki način uznemirava. Znači, ako je ekipa došla tu, onda prosto eto da zamolim ljude u budući, ako se tako desi, to se dešava i na javnim mestima, ljudi, to su kao scene iz filmova, ali ovo nije film, nečiji život, znači ne možemo da vratimo unatrag. Prosto, možda bi bilo dobro kad bismo imali određen tip paravana gde bi se ogradila ta teritorija, ali prosto omogućite ekipi koja je došla. Znači, to se dešava i na javnom mestu kad padne, recimo, čovek na ulici, pa šta je, pa veoma često misle da je pijan. Nekom je nedavno pričao da se jedva izvukao iz situacije gde je imao hipoglikemiju, a gde su mislili, eto, kao pijandura. U stvari, čovek je pao, pad šećera u krvi je bio. Bilo bi dobro kad bi ljudi ti imali neku naznaku da se radi o dijabetičarima. Znači, veoma često imate vrlo, vrlo neprijatne komentare i sugestije. Eto, reći ću jednu sugestiju. Ajde puce ga, ajde zašto ga ne pucaš, jer misle da je defibrilator, znači defibrilator, lekar, eto da kažemo sada za one koji su laici, lekar ne može da upotrebi ako je linija ravna. Tek kad dovedemo liniju u stanje tih fibrilacija, onda možemo, zato se i zove defibrilator. Inače, pitali ste me još gde imamo. Imamo u teretanama, imamo slučajeve ne tako retke, nažalost, i sve češće, dva ekstrema. Veoma mladi ljudi i to neko ko je možda bio gojazniji, ko kreće, neko ko je posle duge pauze krenuo i neko ko ide preko svih normalnih uz pomoć nekih energetskih napitaka ili steroida ili čak bez toga, ali ide preko granica normale. Pa imamo slučajeve infarkte i srčane i moždane udare u teretanama kod ljudi koji izgledaju, mislim, apsolutno ne bi se povezali sa tim. Da, bome. Retko koja teretana traži analizu ima određenih, ali, znači, retko koja traži analizu zdravlja, što bi bilo normalno, neko ima šum na srcu, mnogo puta kad pitamo pacijenta u pregledu, jer znate, ne znamo. Dešavalo mi se da kao lekar koji odem sa mladom generacijom na neku ekskurziju, imate mlade sportiste koji imaju šuma, kao znam, to se prolazi, neko ide upravo zbog toga da mu se ne naruši karijera, pokušava da se provuče. Neko nije svestan, neko kaže minimizira sve te tegobe, ono što ne bi trebalo da minimizira. Imate drugi slučaj gde osobe u godinama, recimo žena, dobija moždani udar, naime, svi mi volimo da izgledamo bolje. Međutim, suština priče, bitno je, često se završava priča na spoljašnjosti, kao što je bitno negovanje duše, tako je upravo taj krvotok, taj sistem, taj autoput u našem telu. Krvni sudovi imaju, praktično se starost procenjuje po stanju krvnih sudova. Može neko savršeno da izgleda spolja, ali recimo ta osoba koja ima 65-6 godina i koja je krenula intenzivno da bude na nekim spravama, ne možete tako. Znači, dozirano, prosto zajednički imenitelj svih ovih stvari bi bio jedan. Kontinuirana aktivnost, znači ne instant varijante, što je gospodin doktor rekao, znači prosto svodi se od malih nogu, to bi bilo savršeno da naučimo umesto, ne znam, rudnih blaga neke tamo, ko zna koje zemlje, da se nauči što je zdravo, da se vaspitava ukus, kao ono što kaže u Svetom pismu, sve ti je dozvoljeno, ali nije sve na korist. Mi smo se odvojili u stvari od normalnih ukusa, od dobrih. Svi mi hoćemo instant varijantu, moramo da zasolimo, moramo da dodamo neke pikantne sosove. Ljudi često misle da kad popiju gorke
napitke, da oni nemaju šećera, a ironija je da imaju čak više šećera nego Coca-Cola. Sportisti često drže Coca-Colu upravo da bi se u stanju hipoglikemije, da bi se vratili u to. Znači, prosto da bude jedna kontinuirana aktivnost, da vaspitavamo decu, da naučimo u stvari šta je zdrava hrana, da im omilimo tu zdravu hranu kroz jedno kontinuirano davanje, da naučimo takođe da naglo mršavljene takođe dovodi do katastrofalnih posledica, do teških promjena na srčanom mišiću. Takođe mi vidimo i osobe koje imaju tešku anoreksiju. Znači, sve te velike oscilacije ili imate onaj jojo efekt, a da dodam uzgred da hitna pomoć gine od poziva upravo u periodima kad krenu slave, Nova godina, Božić, to su naši, znači, najdramatičniji dani, jer tada, često i posle posta, ali često ono od prijatelja do prijatelja i gozbe, ljudi ne mogu da se uzdrže, znači dolazi do jako visokog pritiska, alkohol je uzgred, evo da kažem, naš profesor Kažić, profesor farmakologije, jedan put sam bila davno kod njega na pozivi i on je rekao da slobodno možemo da kažemo ljudima da mogu da uzmu, pod uslovom da imaju zdravu jetru, čašicu žestokog ili čašu vina ili jednu flašu piva ili jer alkohol u stvari izaziva dilataciju. Ali se dešava da ljudi, ja sam upravo to htjela da kažem, da sve može da bude i lek i hrana i lek i otrov u zavisnosti od toga kako se koristi broj moždanih udara. Ja vas razumem, posebno neko ko radi u hitnoj pomoći gde, evo rekli ste mi za tu smrt u toj kafani, a mi smo pre toga radili jednu emisiju o stresnim poslovima i bili ste gost vi i konobar iz te kafane. Šta čovek, šta život u stvari namesti? Naš tehničar, moj tehničar sa kojim sam dugi niz godina radila pre rata, u toku rata ili posle rata, vrhunski tehničar hitne pomoći, pretpostavljam da se ne ljutite da pomenem ime, Saša Blagojević je jedan od onih ljudi koji su iz mene otišli u večnost. On je došao iz mene, srušio se, imao je centralnu aneurizmu, znači aneurizmu proširenje krvnog suda u glavi, imao je inače povišen pritisak. Njegov karton je bio prazan. On kaže da nikad nije popio lek, uglavnom operisan je i 15. dana nakon toga je umro. Par meseci prethodno imali smo doktora Pavićevića koji je imao aneurizmu grudne, torakalnu aneurizmu, sa bolom u grudima, sa jakim bolom u grudima, takođe je fatalno završio. 2-3 godine prethodno naša doktorka Snežana Pančevački, takođe vrhunski posvećen lekar koji gine za pacijenta, došlo je kući, naglo je pozlilo, reanimaciju je započeo sin koji je takođe izuzetan doktor u Zemunskoj bolnici. Ono što se kod nas po zakonu velikih brojeva, i evo tu dovršavam misao i zaustavit ću se, u hitnoj pomoći je veliki broj ljudi, blizu 1000, i po zakonu velikih brojeva vi morate da imate jedan prosto uzorak. Kod nas više ljudi ne odlaze, statistički vredan, to sam htjela da kažem, kod nas se sve ređe dešava da ljudi stignu do penzije. Znači, ljudi odlaze bukvalno iz mene, odu, ili se dešava da se za jako kratko vreme da posle, da se otkrije dijagnoza i da to traje jako kratko, kao što se recimo put do kraja veliki broj malignih bolesti ima i sve češće se recimo dešava da žene sve ranije i ranije ulaze i u menopauzu. Mnogo toga se izmenilo. Jedno vuče, čitav krug grešaka. Ubrzali smo sve, a skratili život. Sve su instant varijanta. Dr. Snežana Bašić je sa nama, dobar dan i hvala vam što učestvujete u ovoj emisiji. Ako umiru kardiolozi, ako umiru lekari hitne pomoći, ja ne znam šta mi da očekujemo. Kažu da je skoro dupliran broj poziva zbog infarkta i moždanih udara. I sada u nastavku lekari koji su, ne znam koji su lekari, koji su davali izjave novinama, koji su o tome pisali, kažu veliki je uticaj ovog vremena. Da li promene ili ovog što se produžila toplota, ne znam, a velike su promene, posebno od noćne do maksimalne dnevne temperature. A sad ulazimo plus, uključujući i današnji dan, ulazimo i u sezonu slava, a pacijenti sa moždanim i srčanim udarom sve mlađi. Moja vokacija, pa ću vam reći, kardiološka, pa ću vam reći, recimo, postoji jedan rad, vrlo interesantan, pravili su ga mladi doktori, objavljen, naravno, statistika 2001. do 2005. godine, pa me to zanimalo da vidim kakav je porast broja obolelih od kardiovaskularnih bolesti, odnosno od infarkta miokarda i šloga. Tada bio, recimo, u Niškom regionu. I naći ćete porast puta tri. Od 2001. do 2005. godine. 2,5 puta zvanično se povećao broj obolelih od
infarkta miokarda. Tako da mi sada, kad se susrećemo sa velikim brojevima ovih dana, mi treba da se vratimo unazad. Šta smo uradili na prevenciji, u stvari, od 2001. Evo vidite, od 90. pa nadalje. Nismo uradili ništa. Ono što je uradio COVID, uradio je mnogo toga, ja bih rekla, ne samo vezano za, pa tako imamo sad ovaj nalet, jer tako govorimo o porastu broja. Nije broj obolelih od infarkta miokarda toliko zavistan od vremenskih prilika. Zavistan je od onoga što se dešava unutar krvotoka, a krvotok mladih ljudi je u problemu. Rekli bismo da, pa i mi kardiolozi tvrdimo, da su takve promjene na krvnim sudovima moguće za starije od 60 godina. Ali za mlađe ljude, koji su starosti od 35 do 50 godina, za takve pacijente vi ne možete da kažete da će vremenske prilike uticati na to da dobiju akutni infarkt miokarda. Tako da ova tvrdnja ne stoji, to hoću vam kažem, i ovo je moje mišljenje, ja ga iznosim naravno javno i svaki put dođem kod vas sa zadovoljstvom da kažem ono što mislim. Da ne bacamo prašinu u oči ljudima, da je zbog ovih promjena vremena njima infarkt, dobili akutni infarkt miokarda. Ne, mi imamo trostruko povećanje, a od prošle godine do ove, a za 30% od COVID-a, od 2022. do danas, za 30% više infarkta kod mladih osoba. Tu se podrazumeva upravo ova starosna grupa od 35 godina do 50. Čak smo spustili analitičke vrednosti nekih, recimo Norvežani, imate analize Velike Britanije, naravno Amerika, od 20 godina do 50, za 30% više infarkta miokarda, akutnog infarkta miokarda, pa molim vas, ne možemo ga vezivati sa vremenom. Ta ideja neće se meni desiti jer ja sam mlad i ne osjećam ništa, koji su tu simptomi. Dakle, meni je malo to neshvatljivo jer kad se okrenem i pogledam te ljude, oni su zdravi, ne žele se, rade, jure, žure i samo padaju kao snoplje. Akutni infarkt miokarda kod te populacije, da kažemo mlađe populacije, koja nema ishemijsku bolest srca, koja nema hipertenziju, koja nema zabeleženu hipertenziju, jednostavno, nastaje upravo iznenada. Mi smo tu vrlo često govorili o spazmima krvnih sudova, međutim, danas se radi o spazmima pa i trombozama posle korone. Jedno jeste sigurno, posljednje studije objavljuju povećalu učestalost kod mladih ljudi akutnog infarkta miokarda nakon korone. I to ne mora da znači da je oboljevanje od ove, da je nazovemo infekcijom, a ja bih rekla već nekom sistemskom bolešću, da zahvata krvne sudove i da pravi promjene zapaljenskog tipa i to autoimunog upalnog procesa u zidovima krvnih sudova. I to su dokazale mnoge studije, već četiri vrlo masovne, na 150.000 recimo jedna pacijenata, jedna na 70.000. Sve su to onako randomizirane studije. I kad vi to posmatrate kao stručnjak, vi možete da izvučete zaključak jedan, da je atak na krvotok, odnosno na zidove krvnih sudova, ovog zapaljenskog procesa, tako bih nazvala koronu, ovog upalnog procesa, vrlo simptomatičan. I da treba obratiti pažnju. Ja bih, ovo što je rekla koleginica teretane, ja ne bih obavezala teretane da one proveravaju zdravstvene kartone. To podrazumeva koleginice da oni mora da imaju zaposleno stručno osoblje. To je jako skupo. Koliko bi nas koštao odlazak u teretanu onda? Mi imamo zdravstveni sistem. To je recimo negde između. Ja mislim da ste vi na te teretane mislili. Traže lekarsku potvrdu. Koju uključuje kardiološki pregled. I uglavnom se radi u privatnim ordinacijama, da je dosta skupo. Znate šta, treba raditi na zdravstveno-prosvetnom radu. To je ono što mi nemamo. Mi nemamo, naš obrazovni sistem je naravno na najnižim mogućim granicama. Nivo ovog sadašnjeg nivoa, ja ne znam, a dosta dugo unazad pamtim, da je ikada bio. Da se deca uče ovako besmislenim stvarima, a ne uče se osnovnim životnim stvarima. Ne uče se elementarnim, vaspitnim stvarima. Ne može roditelj
da nauči svemu dete. To nije samo obrazovna, to je i obrazovno-vaspitna ustanova, škola, je li tako? Provede dete u školi više vremena nego što u budnom stanju provede sa roditeljem. I to koliko će svaki roditelj uspeti da vaspita svoje dete da zdravstveno bude prosvećeno. Da ne govorimo o navikama, o pušenju, o fizička aktivnost, zanemarena. Časovi fizičkog vaspitanja u školama su sveli na to, ja znam, moje dete završilo osnovnu školu najpre, je li tako, ovo najmlađe, pa eto pamtim od skora, sad je tek 17 godina ima. U osnovnoj školi njegova nastavnica fizičkog, on je voleo da čita knjige i on ponese knjigu i sedne sa strane i kaže ja ne mogu da radim fizičko, ja ću da čitam. Zašto nije želeo da radi fizičko vaspitanje? Zato što nekoliko dečaka, to vam je način kad niko ne rukovodi tom decom, kad niko ne usmerava tu decu na pravilnu aktivnost. Nekoliko dečaka je agresivno. Oni se tuku, šutiraju loptu, izbace iz sebe, jel tako, sve što mogu, od emocija koje tada imaju, a deca koja se povuku, ona ne rade praktično fizičko, nego su skrajnuta. Da ne govorimo o deci, naravno, i intelektualni tipovi, oni koji, deca koji imaju afinitet prema čitanju, treba da imaju fizičku aktivnost. To je zdravlje srca, fizička aktivnost. I kad vi to uvedete u škole, da to bude primat, da bude apsolutno primarno, a ne to, što kaže koleginica, da li su rudna bogatstva u Južnoj Africi i ne znam kakva, naravno da ćete onda jednim zdravim načinom života te dece doprineti da budu zdravije odrasle osobe. Ovih dana, ja sam ovo i danas u emisiju zakasnila, jer žao mi je što se tako sve dešava da ovoliko oscilacija krvnog pritiska, i to verovatno primećuju i kolege, ovakve oscilacije krvnog pritiska sada. A znate, ne možete ni da ih vežete samo za vreme. Ne. Zato što je ovo septembar i oktobar. Ovaj period je najstresniji, jedan od najstresnijih perioda našeg naroda. Tu je i zimnica, i polazak u školu, i kupovina drva, odnosno ogreva, i zaostali računi, i sve ostalo. Prema tome, komponenta stresa je jako važna za kardiovaskularne bolesti. Šta se dešava sa srcem u tom stresu? Mi zamišljamo stalno da se ono zgrči, stane, ne radi, ili lupa kao ludo do te mere da nam mrda majica. Šta se zaista dešava kad smo u stresu? Da kažem, delimično medicinsko objašnjenje zašto u stresu dolazi recimo do anginoznih bolova, neke kliničke slike pred infarktno stanje. Pri svakom stresu dolazi faktički do povećanja krvnog pritiska, luči se taj hormon adrenalin koji povećava krvni pritisak. A šta to znači? Sužavaju se krvni sudovi. E sad, oni koji su već i delimično suženi, neku vrednost 10, 20, 30% u tom spazmu, u tom u nekoj brizi, afektu i tako dalje, tih suženja 30-40% na krvnom sudu se umnožava na 50-60-70 i javlja se taj bol i neka vrsta akutnog infarkta. Mislim da, kažem, jednim delom, kažem, državna naša služba zdravstvena nije pružila pacijentima neku olakšavajuću okolnost kada treba da idu na neki preventivni pregled. To je skopčano sa zakazivanjem. Ja kažem tu u komšiluku dosta starijih ljudi koji me pitaju kako da dođu ranije na pregled. Znači, ja ne mogu da shvatim ako je ultrazvučni pregled srca 15 ili 20 minuta. Nije to postupak koji traje pola sata, da je skopčan sa nekom invazivnom procedurom, da EKG traje 1 minut. Da za te pacijente nema mesta nego tek za iduću godinu u februar. Pa naravno da je najbolje preventivno otkriti bolest, ne samo srčano nego i neku drugu. Dijabet, masnoća u krvi i tako dalje. Da vi čekate na jedan pregled, znate, mesecima da bi videli da li neki simptomi stvarno ukazuju na bolest ili ne, trebalo bi da se uvede obavezan preventivni pregled do nekog godišta, ne sada od 15. godine, ali da se tu neka komisija sastani da vidi koji je to period kada te preventivne preglede treba omogućiti stvarno na vreme. Eto. Tako je. Neznanje i
pre svega neznanje i delom aljkavost ljudi. A nije, nemojte aljkavost. Da, evo, reću čuli zašto, mi se neće, neće mene. Pa znate šta, evo... Čuli ste koliko se će dobiti uput. Mene, mnogi da kažem, putuju do kardiologa. Čekati, jel vi znate šta čekate, se dešava po tim hodnici? Principijelno, kad razgovaramo, gledajući metode koje se koristile pre više decenija, koristit će i svedok tih nekih dosta komplikovanih procedura koje su tražile veliku stručnost, bilo je malo ljudi koji se tim bave, doktora, sad su te procedure značajno prostije, jednostavnije i imamo veći broj eksperata koji mogu da utiču na te preventivne preglede i da postave dobre dijagnoze. Ja ću da vas podsjetim da smo svojevremeno svi morali da radimo fluorografiju pluća. Šta je to? To je bilo snimanje, ovaj mali snimak je bio veličine paklice cigara, toraksa, odnosno grudnog koša, gdje se vide odlično pluća u cilju pre svega prevencije, odnosno provere kod dece da nema tuberkuloze. Tad je bilo u onoj Jugoslaviji dosta tuberkuloze i da bi nekako iskorenili tu bolest, pravio se taj mali snimak. Pa ako se na njemu vidi, bilo su uveličavajuća stakla, mali broj ljudi, pulmologa i radiologa, su gledali te snimke, pa ako se ispostavi da je sumnjivo nešto u vrhovima pluća ili već na nekim predilekcijnim mjestima za TBC, onda su pravili veliki snimak, tomografiju pluća i naravno doveli naciju do toga da je prosto naša nacija se otresla te pošasti zvane tuberkuloza. Nešto slično se pojavilo kasnije između ratova, jer tuberkuloza je bolest nemaštine. Dao sam jedno malo poređenje. Danas je neophodno kod sportista koji se bave velikim naporima, posebno recimo kod boksera, onda ljudi koji se bave borilačkim sportima, da se provere krvne sudovi mozga. Ranije procedura da bi vi došli do procene kakvi su krvne sudovi mozga ili srca ili aorte ili abdomena male karlice bile jako komplikovane, jako skupe, mora čovjek da bude hospitalizovan. Samo nekoliko ljudi je te procedure radilo. Ja ću vas podsjetiti da recimo u staroj Jugoslaviji samo nas trojica smo radili preglede krvnih sudova vertebrobazilarnog sliva. To je bila jedna dramatična procedura, radila se po 2 sata u opštoj anesteziji, gdje čovjek na slepo, na osnovu ajde, nekog svog treninga, treba da ubode jedan mali krvni sud, što je bila velika veština, i da dobije kakva je situacija u mozgu, odnosno u zadnjoj lobanjskoj jami. Danas su te procedure vrlo jednostavne. Danas vi imate i kod srca, što se tiče Miljkovog dela, naravno posla, da vidite krvne sudove preko multislajsnih skenera. Koronarografija se radi 15 minuta. To je nevjerovatno kratka procedura. Drugo, jednostavna, da vam bezbroj sjajnih podataka. Znači, čovjek koji je u stresogenoj zoni ne mora danas da se pregleda. Može zakaže za godinu dana, doći na pregled. Čovjek koji puno trči hoće sebe da proveri. EKG znači, ali mnogo je bolji holter. Ljudi koje ja znam u VIP režimu koji dođu do mene i razgovaraju, ja kažem uzmi holter i onda radi sve ono što radiš pod najtežim okolnostima. Znači trči, ako puši neko onda prebaci da više i da pije. Pa i holter nema svuda i dosta se čeka. Dobro, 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 može da se nađe. Nije baš da ne može, može da se reši. Ima rešenja. Ima rešenja, 100 evra. Ima rešenja. Drugo, na kraju krajeva EKG zaista nemoguće. Toliko imamo doktora, procedura. Ne, EKG je da i on je dostupan i u domovima zdravlja. Samo da uključimo gledalaca pa ćemo nastaviti. Dobri dan. Halo. Halo. Dobri dan, izvolite u programu ste. Dobar dan, Srđan Tasić je na vezi. Izvolite se. Ja sam inače iz Vranja, ali živim i radim u Zemunu. Imao sam infarkt miokard pre 2 meseca. Lečen sam na bežaninskoj kosi. Dobro. Kako se sad osjećate? Prvo, ako bi mogla da vas pitam, koje ste simptome imali pa ste znali da je, kako je došlo do toga da se spasete od infarkta? Pa ovako, tada sam radio u Rumi. U Rudniku? U Rumi, u Rumi. A, u Rumi, aha. Da, tada sam radio u Rumi. Osetio sam da nešto nije u redu sa mnom. I tražio sam od kolega da me odvedu u hitnu pomoć. A šta znači osetio sam da nešto nije u redu? Znate čega se bojim? Ove promjene vremena... Osetio sam prvo bol u grlu koji se polako premeštao prema grudima, prema srcu, pozadi prema lopatici i bol u levoj ruci.
Ali evo, opet to grlo. Malo ko bi prepoznao da bol u grlu može da znači i infarkt. Nije to grlo, Jovana, to je brada. Uglavnom taj donji deo ispod brade, otprilike tako pacijenti objašnjavaju. Tako je. Jel tako? To nije grlo, grlo unutra. Jasno oni razlikuju šta je grlo kao kroz gutanje, a šta je bol od infarkta. Može da ide ka donjoj vilici bol i da se propagira na grudni koš. Vi stigli ste, pretpostavljam, brzo, čim ste zamolili kolege. Da, kolege sam zamolio, stigao sam vrlo brzo u hitnu pomoć, gde mi je data, znači, ta prva pomoć, pritisak je bio 200 sa 100. Uradili su i EKG, sve, dali su mi neke lekove, injekciju, nešto ispod jezika su mi prsnuli, to je valjda nitroglicerin. I ja sam nekako sa nekim smanjenim pritiskom jedva uspeo da dođem do Zemuna, gde sam pozvao, znači, hitnu pomoć odmah. I hitna pomoć mi je dala uput za KBC Bežaninska Kosa. Ja sam tamo otišao, hitno sam primljen na intenzivnu negu. Doktor Slobodan Klašnja je doktor koji je vodio računa o meni. Jeste operisani? Da. Kako se sad osjećate? Ali nas čujete? Da. Kako se sad osjećate? Izvinite, malo mi je teško da pričam. Jeste dobro? Vranjanac pa ima mnogo emocija. To je logično za vranje. A zašto sad tako teško kad je sve prošlo? Da, ugradili su 3 stenta. Pa dobro, žive ljudi sa 3 stenta. Čujem sada ste dobro, lepo mi zvučite. Pa nije baš tako. Zašto? Imam teške glavobolje. Ali te glavobolje se javljaju, to je moje glavno pitanje. Samo kada sam u ležećem položaju, kada ustanem i kada stojim, nemam glavobolje. Ali su mi noći jako teške. A jeste išli da vidite zašto su te glavobolje? Bio sam na snimanju u KBC Zemun, ali još uvek nisam uzeo rezultate. Da li idete na redovne kontrole? Da, posle stenta. Da, svakako. Znači, srce je u redu? Idem na redovne kontrole. Bio sam kod doktora na kontrolu u KBC Bežaninska Kosa. Znači, bio sam 28. sada, prethodnog meseca. Zakazano mi je za 28. decembar pred Novu godinu. A je li rađen Doppler krvnih sudova vrata? I ovo što kaže kolega, vertebrobazilarni sliv, da se vidi. Da se radi i krvni sudovi mozga. Ništa, ne znam šta su... Nije to rađeno, zbog tih glavobolja o kojima pričate. Je li vam snimana glava? Jeste, ali još uvek nisam uzeo rezultate. Rezultate tek za neki dan treba da uzmem. Gledajte ovako. Vi zvučite dobro i vi ste zdrav čovek koga boli glava. Ja ću da krenem od toga. Dakle, kao voditelj imam puno pravo, nisam lekar, da kažem kako mi čovek deluje. Stići će rezultati i rešit će se. Jedno po jedno. Da je lako, vidim da vam nije lako. I ne može da bude lako. Znate kako je ovaj... Kad me uhvati glavobolja, onda imam osjećaj da mi neko seče desnu stranu glave, da hoće da mi ispadne oko i da su mi zubi utrnuli kao da mi je neko dao anesteziju. Razumem. Sačekat ćemo. Vama hvala puno što ste se javili, ali treba sačekati te rezultate, onda ćemo tek moći i kroz ovakve savete ili emisije da pomognemo. Šta to može da bude? Može da bude mnogo stvari. Gde mi krećemo kad je ovakav slučaj u pitanju? Najprije od terapije. Znači, ovo nije ni mesto, ni vreme ove emisije da se daje savet pacijentu koji prvo jako je emotivan. On sada sebi potpuno može da pogorša zdravstveno stanje zbog ovakve emocije koju pokazuje. Tu doktor treba da ga umiri. I evo ja ću pokušati da ga umirim sada, ovako, pošto on gleda ovu emisiju. Što se tiče glavobolja,
Vi ste rešili jedan veliki problem, a to su stentovi, rešili ste problem infarkta miokarda, rešili ste problem cirkulacije srca, koje je moglo u tom trenutku da se završi smrtno. Sada mora prvo da se vidi terapija ovog pacijenta. Ima mnogo lekova koje mi dajemo pacijentu koji ima povišen krvni pritisak kao što je on, a koji izazivaju glavobolje. I lekar koji mu ordinira terapiju će promeniti terapiju najverovatnije, jer je moguće da je ta glavobolja i od lekova, ako do uzimanja tih lekova nije imao ovakve glavobolje. Sad su tu anamnestički podaci od pacijenta bitni. Pa da li će pacijent imati glavobolju, da li je ta glavobolja se javila nakon stentiranja? Pa da li, pošto je položajno vezana, da li je zaista vezana za položaj tela? Da li je u horizontali ili kad on se podigne? Jer onda nije ortostatska, onda nije zbog cirkulacije. A opet može biti i zbog cirkulacije ako ima spondilotične promjene u vratu i tako dalje. Po tome kako je opisuje glavobolja liči na glavobolje koje su polovina glave, pomozite mi, migrenoznog tipa. Migrenoznog tipa. Hoću vam ukažem sve odjednom, a opet ništa. Znači, mnogo podataka mora da se dobije od ovakvog pacijenta. Javite se slobodno na savjetovalište moje, koje je besplatno potpuno. Tamo će vam se javiti neko od doktora, ako ne i ja sutra već. Danas se ne vraćam u savjetovalište, tako da možemo onda da vidimo tačno kakve sve simptome imate i da vas posavjetujemo šta da radite. Savjetovalište, ja ne znam, mogu da izgovorim, 011-398-7747 i 069-398-7747. I sada će se neko tamo javiti i porazgovarat će sa vama. To mogu da urade pacijenti koji imaju, evo, ovakav problem. On ulazi u vrlo jedno emotivno stanje kad govori o svojoj bolesti. Znate zašto? Čovjek teško doživljava situaciju u kojoj on se deli sa životom, a onda mu stentovi reše taj problem srčanih smetnji. Međutim, nije to kraj. Nije to rešenje definitivno svih problema. Naročito ne problema sa srcem. To ovo što kaže Miljko, mora da dolazi da kontroliše stentove, jer se stentovi mogu ponovo da zatvore, odnosno da se protok kroz stentove smanjuje, i postoji jedan trenutak kada mi možemo da uradimo reintervenciju i restentiranje pacijenta i sve to. Naravno, stentovi, da ne ostanu ljudi u zabludi, to nije operacija i to se ne tretira operacijom. A on kaže, vi ga pitate, Jovana, da li ste operisani, on kaže, operisan sam. Vidite koliko naši ljudi nisu ni edukovani. Urađeno ti je nešto i ti ne znaš šta je to i na koji način se to radi. To nije operacija, to je intervencija koja je terapijska, naravno, jer rešava u tom trenutku zakrčenje, odnosno zatvoren krvni sud, praktično mi balon dilatatorom proširimo i postavimo, kako bi on bolje razumeo, armaturu jednu mrežicu. To je stent u stvari, jedna fina mrežica koja se raširi i drži zid na tom mestu gde se on suždio, ona ga malo otvori, odnosno otvori lumen da može da teče krv. Šta se tu dešava? Ta mrežica potpuno urasta, obrastaju je ćelije endotela, ćelije krvnog suda. I ona i dalje, znači i taj deo krvnog suda je čak još podložniji promenama kasnije. Znači to nije trajni spas? Naravno. To je rešenje trenutka tog, a kasnije voditi računa o visini holesterola, voditi računa strogo o visini krvnog pritiska, o svim faktorima rizika, o dijabetesu. Ovo što vi, ja vidim da insistirate, Jovana, pošto sam se kasno uključila u emisiju, da vi insistirate na simptomima kod pacijenta. Kako pacijent da prepozna infarkt? Prepoznaje infarkt, može da prepozna. Najčešće govore o težini na grudnom košu, kao da ti je neko stavio veliku ciglu, blok onaj, pa ne možeš da udahneš. To je teskoba u grudima. A to sa pola Srbije se prepoznaje. I ne mora da ima jak bol. I ako ima takvu teskobu, neka ide odmah doktoru. Pa neka doktor... Mnogo ljudi se žali na to da noću, dugo, ali to traje, to nije jedan dan. Ne može to da traje. Da imaju taj osjećaj da im slon sedi na grudima. E, u tome je stvar što to ne može da traje ako se radi o ishemijskoj bolesti srca, o akutnoj ishemijskoj bolesti, to ne traje dugo. Slika se razvija.
klinička slika se razvija, napreduje. Zato treba odmah otići doktoru. Zašto se treba pregledati? Pa običan EKG da se uradi u najbližem domu zdravlja ili ambulanti hitne pomoći u selu ili bilo gde, pa će pokazati da nešto nije u redu. Na kraju uzet će se krv, uradit će se enzimi, bit će vremena da se pacijent, da se spreči potpuno zatvaranje krvnog suda, jer to je proces koji traje nekoliko sati. Najčešće nam se pacijenti javljaju kasno, kada je istentiranje ne može da zaustavi oštećenja koja su nastala na srčanom mišiću. Do tog trenutka dok vi ne postavite stent, oštećenja na srčanom mišiću u jednom delu na srcu su trajna. Definitivno. Imate krugove koji se šire dalje. Tu je definitivno, ostalo je moguće da se povuče. Jer vi kad procirkuliše krv, kad postavite stent, povuku se simptomi, vrlo kratko mi, već sutradan pustimo pacijenta da ide kući. Ali je suština u tome da vi pacijentu da prepozna simptome. Ali šta ćemo sa dijabetičarima? To je ono čime se mi lekari upravo bavimo i borimo sa nečim što je dijabetičar nema simptome. To su takozvani nemi infarkti. I vi tu, zato ja govorim ovako dijabetičarima i sada im se obraćam, jer mi imamo preko pola miliona dijabetičara u ovoj zemlji. 800.000 je broj koji se pominje. Tako je, 800.000 koji su ukupno dijabetes 1 i dijabetes 2. Zato je njima vrlo važno reći da ne mora da imaju nikakve simptome osim malaksalosti. Osim malaksalosti. Pa evo sad se druga polovina Srbije prepoznala. Dijafragmalni, ali ako ste dijabetičar, a imate izrazitu malaksalost, to ide i sa šećerom. Imaju oni nelagodnost, pa dobiju možda neko lupanje srca ili malo preskakanje srca. Dobiju vrtoglavicu. Jer znate, to su situacije u kojima vi morate da znate da to nije normalno stanje. Dijabetičar prepoznaje svoje stanje do juče, odnosno do maločas, i svoje stanje sada. Prvo što radi, proverava šećer. Nivo šećera u krvi, to je najlakše, oni svi imaju aparate za šećer. U akutnom infarktu miokarda skače šećer, skače nivo šećera i kod pacijenata koji nisu dijabetičari. A zamislite tek kod dijabetičara. Tu su vrednosti i preko 20-30. Zato su to stanja koja su komplikovana. Kod hroničnih bolesnika, tu su i dijabetičari, sve je vrlo podložno komplikacijama. I tu treba raditi prevenciju, objašnjavati im šta da rade u takvim situacijama. Kontrola pritiska, kontrola šećera. Odlazak lekaru na osluškivanje svog organizma. Eto, to je. Jasno. A vi ste pomenuli u jednom momentu za vašu koleginicu koja je imala infarkt i, nažalost, nije preživjela. Sa njom je bio sin koji je već ukazivao prvu pomoć. Da, ona je... Šta je prva pomoć? U zavisnosti od toga šta imamo. U svakom slučaju da pacijent obustavi aktivnost. Pitali ste malo pre mesta gde se dešavaju. Na pijaci veoma često pozivaju čoveku. Na pijaci, pa što? U autobusu mi odlazimo na pozive gde radimo reanimaciju u autobusima. Znate, na ulici, bilo gde, znači ne postoji mesto, na radnom mestu, posle sastanaka, ovo što je pomenuto, visoka doza stresa, znači okidač je uglavnom stres, ali je činjenica da mi kao u Titaniku vidimo samo vrh ledenog brega, sve ostalo je skriveno. Imamo veoma neuobičajene slike infarkta, imamo sa vrtoglavicom, sa povraćanjem dijafragmalni infarkt. Pomenula sam malo pre da bome, jer on misle, eto, boli me želudac, u stvari bude infarkt donjeg zida. Ali recimo samo vrtoglavica iznenada koja ne mora da uputi samo na moždani udar, uglavnom upućen na to, nego može i na srčani. Aritmija, gubitak svesti zbog malog broja otkucaja koji se često javi kao u okviru poremećaja srčanog ritma. Pa uradimo EKG, pa se ispostavi, odemo na kolapsno stanje, uradimo to, pa vidimo šta je. Pa jo, sad kad ste ovo rekli, onda je bolje, ako se to dešava nekom pored nas, da ga ne diramo. Zato je bolje, evo šta sam tela da kažem. Znači, za početak, da kažemo, 194 je crvena hitna linija. Tu rade iskusni ljudi koji će vam dati, bitno je da odgovarate za početak na pitanja. Divno bi bilo kada bi ljudi imali, eto da apelujemo opet, aparat za pritisak je potreban svim generacijama jer mnogi se iznenade. To je prvi neki korak u pomoći. Pa ja mislim da ga svako kuće u Srbiji ima. A ne. Kao što nemaju ni toplomer jer obično ne znaju gde su ga ostavili ili se polomio ili su ga dali ćerki, ona je na spratu, a oni sad nisu tu. Ima hiljadu ideja, mislim hiljadu razloga zašto nije tu, ali je nama bitno da imamo, znači, aparat za pritisak,
aparat za šećer, simbolična je cena, on košta do 1500 sa 50 trakica i da imamo toplomir, jer sve je nekako povezano. Kada se javi pacijent da kaže vredno, da kaže tegobe osnovne, znači ne ono od kulina banana, nego šta je razlog, šta je neposredno kad su krenule, da kaže koliko ima godina, to smo konačno apsolvirali to pitanje, znači da su nam važne godine, da je u osnovi svega da je rana dijagnoza dobra prognoza, da svaki pacijent ima minimum dva lekara, prvi lekar je on sam sebi, to se ne odnosi samo na dijabetičare, nego na sve nas, da kad pitamo koliko god se njima učini nešto nelogično, lekar, medicinar zna zašto to pita. Takođe se i uvek preslišavamo i gledamo neuobičajene stvari koje su. Znači, kažete nam u kom trenutku, mi obično pitamo da li je bol vezan za udah, za pokrete ili za pritisak. Obično bol koji je vezan za dubok udah, za pokretanje ili za pritisak nije srčani bol, nego je vezan za mišić, za plućnu maramicu ili bol tipa neuralgije. Bol tipa, znači ta izuzetna malaksalost, nemoć, nedostatak daha, preznojavanje. I tu je mogućnost da se pomeša hipoglikemija sa infarktom, ali obično se dešava još nešto od tegoba i veoma često, znači ti jutarnji sati koji ukažu na to da se nešto dešava. Znači neka pacijent sedne, neka obustavi svaku delatnost bez panike, ako mogu da mu izmere pritisak, ako mogu da daju, znači mi obično kažemo da daju, ako je već uzimao, znači jedan andol da izgricka, možda čak jedan sedativ ako je neko jako uspaničan, ako ima ekstremno visok pritisak, mi kažemo šta. Nitroglicerin je često u kućama, da li može da se desi? Ako ima bol, svakako da uzmu. A čak pomoć gde je, mislim, možda ovo smešno izgleda, ali verujte da nije smešno da ima efekta. Ako čovek nema ništa od lekova, možda čak jedan termofor ili flaša tople vode koja prione putem kože, ona na posredan način, ali ipak izazove blago širnje krvnih sudova. Kao što su se ljudi čudili kad kažemo zašto noge u toplu vodu kod plućnog edema, zato što se mi trudimo da se ona tečnost koja nakrupi u pluća, vraćajući se iz srca i pacijenta preti da uguši praktično sopstvena tečnost, zato što mi pre nego što otvorimo vensku liniju i što damo, što proširimo plućne puteve, što damo lekove za izmokravanje, mi kažemo pacijentu u sedeći položaj i noge u toplu vodu, da ta toplota da se slije, da ono što je nakrupilo u pluće, da povučemo, da pomerimo na periferiju. Mnogo toga znači ne možemo da objašnjavamo, ali neka imaju poverenje, važno je da nam kažu koliko imaju godina, da li su od nečeg bolovali, kad su krenule te gobe, da li ih povezuje sa nečim, da li se smanjuje na nešto. Mi obično damo savjet, ako je ultrahitno, ako vidimo da je jak bol, ako vidimo da pacijent teško diše, veoma često molimo pacijente, insistiramo na tim podacima, znači pritisak da bude ispod 140, da im ponovimo šta je normalno, kao što se sada sve češće pominjemo, taj body mass indeks, šta je u stvari sve preko 25, znači indeks telesne težine kroz telesna visina pa na kvadrat, da sami sebi mogu da provere, pa znači kod muškaraca preko 94 santima, kod žena preko 80, ta stomačna gojaznost, prosto da imaju u vidu neke faktore koje mogu da zakomplikuju stvari i broj udaha, o kojima smo veoma često pričali, jer kad pacijent kaže guši se, veoma često se dešava da stari ljudi ne primete, znači da oni imaju, recimo, primjer radi temperaturu koje nisu svesni. Izuzetno često odgovor kod nas je nemam temperaturu, ja bih to osetio. Molim vas, evo i meni se dešava posle 33 godine rada da ne osetim, znači da na pipanje ne osetim, da nemam osjećaj da pacijent ima temperaturu, a da se dešava. Frekvenca se ubrzava, broj srčanih otkucaja se ubrzava pri temperaturi. Nije sve jedno da li pacijent ima ubrzani srčani rad vezan za temperaturu ili nezavisno od toga. A što se tiče gojaznosti, eto da nasmejem, sve nas, ja pamtim davno jednu priču, doktora Bojkovića, endokrinologa iz Mišovića, koji je tražio takvu saradnju sa svojim pacijentima, dijabetičarima. Kod njega nije moglo da se desi da pacijent ne sarađuje. Ako ne sarađuje, onda znači ide iz bolnice. I kad žene kažu, pa doktore, ništa nisam jela, ja ne znam od čega sam takva, on ih je pitao ovako, je li, kaže, je li bilo u logorima dijabetičara? A žena kaže onako, prosto odušna jedna, žena se sela, pa kaže, pa jeste. A je li bilo gojaznih u logorima? Pa nije. Pa prema tome ne možeš. Znači, prosto se zna kako je. Znači, zna se i koja je količina. Jer u krajnjoj liniji on je pričao
i jedna, primer radi krava, jede biljke, ali je ogromna količina. Neki put nije svejedno, čak i ako unesemo zdravu hranu, ali u enormnoj količini. To je ona priča da stane u šaku. Da se učimo polako, da se izmeštamo, da pomeramo naš ukus, da pomeramo, ja znam da to ne može odjednom, ne može. Ali da pomeramo naše navike ka zdravijim, da svaki dan da bude ona izreka nula dijesine ili nea. Svaki počelo dan po malo, nešto lepo, svaki znam, dan po jedno dobro. Znam, počelo je malo i da nas zamara. Dakle, toliko bombarduju po svi nešto. Sa tim dobro. Šta je od hrane zdravo, po šta nešto. Nije. Što prirodnije to zdravije. Ja mislim da dolazi do prezasićenja. Turšija, da bome, zimnica, kuvani paradajz, eto, to je ono što čovjek može. Povrće, voće, žitarice od punog zrna. Znači, prosto se zna, samo riba... Samo kad bi se vratili na ono šta smo jeli ono iz ovog perioda, što je profesor Istić rekao, kada je bilo mnogo manje infarkta i kardiovaskularnih, pa tu je bilo krompir čorbe, koliko hoćete, a danas bi se srušili od količine ugljenih hidrata, živelo se od pasulja i krompir čorbe, nešto drugo je očigledno. Ili kupusna čorba, kažu da su u Auschwitzu, ljudi su, to sam mnogo mjesta čula, da oni koji nisu ubijeni, oni koji nisu umrli od prejedanja, u stvari je tajna, da su oni došli u fazu da su im zubi potpuno bili beli, da se organizam potpuno iščistio, ona malte ne resetovao. Kupusna čorba, kupus koji je izuzetno dobar i biljke iz porodice kupusa koji imaju jak antikancerogeni efekat i koji ubrzavaju metabolizam i puni su vlakana. Znači, eto i to možemo opet sa upozorenjem za ljude koji uzimaju antikoagulantnu terapiju jer tu može da dođe do ljuljanja. Ali znači umereno i bilo bi divno ovo što je doktorka kardiolog rekla da se naučimo da postoji jedno savjetovanje, da svako od nas da se zna šta radi dom zdravlja, da se zna šta radi hitna pomoć, da se zna šta radi savjetovalište. Evo recimo versko dobrotvorno starateljstvo, ima doktorka Nevena Savić, alergolog, ona je tamo, doktor koji je nefrolog, ne mogu tačno da se setim ove imena, koji je bio direktor negde u Africi, bolnice, i on tamo radi. Znači imate mogućnost ne samo ljudi koji su materijalno ugroženi, ali prvenstveno je za njih, nego i ljudi koji žele po neki podatak. Znači, prosto nema instant rešenja, ne možemo sve odjednom. Ajde da se obavestimo ko šta radi, kao što postoji naš telefon za savete 36 15 008, ali to nije i savet, razumete, telefon gde će se pričati o usamljenosti, nego o nekim drugim savetima koje doktor, mogu da... E, doktorka, ne znate koliko je ta bolest brojnija i od infarkta. Nastavljamo emisiju i sad, gde se lomim, šta mene nije jasno. Kad smo iscrpljeni, iscrpljeni smo više od problema od nekog rada. I ja mislim da je mnogo nas je 100 puta izgovorila, pusti me da kopam. Daj mi da kopam, sve mi je lakše, ali ovo da trpim. Najveći izvor straha i stresa u Srbiji je poštansko sanduče. Ja čim vidim da nešto viri, znam da mi nije niko pisao, da nije ni razglednica, znam da nešto ne valja, još kad vidim da je koverta u drugoj boji, to i pa kad ga otvoriš, pa kad se presebereš, to je nešto protiv čega ne možemo, očigledno ne možemo ni da naučimo da živimo sa tim. I onda kažu, pa da li fali ti još i fizička aktivnost? I onda ti to sve rešiš, uspeš da se ispeglaš i s decom, ko je dobio dvojku, ko nije namestio krevet, ko nije tako ti pro, ko je jeo, ko nije jeo. Masa tih, neću reći da su to sve problemi, ali tako doživljavamo sve to na svoj način. I onda gledamo da se stropoštamo, već sam to rekla, u krevet ili da pustimo neku seriju. Koliko to opuštanje, a idealno opuštanje koje ima male dece, sitnih životinja, to je raj. To je već druga priča. Male dece, velika su... Male. Velika su velike velika problem. Velika su stres. Velika ne, mala deca. Koliko je to opuštanje korisno ako se uporedi sa fizičkom aktivnošću? Jer mi u to vreme teško da bi baš išli na sobni bicikl ili uzi niz stepenice, mi bi pre tako malo da se raspilavimo, doktori. Je li možemo vas, gospodine Ristiću, da čujemo? Pa fizička aktivnost sigurno da je potrebna. Ona bi trebala da bude prevencija tromboze, ne samo u nogama, u prošnjenim venama. Ona, da kažem, čovjek koji je inaktivan, slabije cirkulacije i tako dalje. Ali mislim da tu isto tako treba biti umeren. Da kažem, eto ima to neko opšteno pravilo koliko godina, toliko minuta šetnje i tu smo mi zadovoljili neke eto, medicinske, ne zahteve, nego preporuke. Penje u stepenice je jedan od najtežih fizičkih napora, znate. Ja se čudio, bilo jedno vreme takmičenje u Beograđanki koji ima, ne znam, 20 spratova i više, takmičenje, ko će prvi da se popne na tamo 20 sprat, to je štetno, to je krajnje iscrpljivanje miokarda. I nesrećno, to je ukinuto. Srećno, to je ukinuto. Znači, u toj šetnji treba imati mere. Znate, sad imam tu prijatelj, ja kao šeto je 6 km, šeto je 10, mislim, i onda dođe, vidite, oznojen, zadihan, nije ni to dobro, znate.
Tako da u svemu treba imati meru i u toj fizičkoj aktivnosti. Sad na sreću postoje te teretane gde mlađe ljudi idu i stvarno imaju neku fizičku aktivnost koja je od koristi, ali ima i tamo preterivanje. Imam jednog komšiju koji ima mlađi čovjek, 29 godina, i ima 120 kila. Nije to malo, znate. Nema neku visinu. I on u teretani provodi po 2 sata vežbe, gde takmiči se sam sa sobom. Prošli put je podigao 140 kila, pa sledeći put 145, pa 150. Mislim da bi trebalo da postoji neka kontrola u toj teretani, valjda od nekog tamo ko kontroliše. I onda je došao jednog dana, ukočilo mu se rame. Znači, mislim, i ajde posle masiranje, srećom nije ništa tu slomio, kičvanih pršinova. Tako da, kažem, u toj fizičkoj aktivnosti treba imati meru, a dobro je kao fizička aktivnost, aktivnost plivanja. U plivanju to niko ne treba da se takmičite, da trčite, dovoljno je u bazenu, možda i nivici bazena, da tu malo nešto uhvatite za rukama i da onda pravite neke pokrete tela. To ortopedi naročito savjetuju posle ortopedskih operacija, tu fizikalnu terapiju, tu neka vrsta podvodne masaže. Sad svako bi trebalo da izabere i da se malo raspita šta je za njegovo telo dobro, šta nije. Ne možete vi od jedne gojazne osobe da sad napravite atletu. A opet ne možete od jedne mršave osobe također napravite atletu. Kažem, ja sam imao tu, nažalost, i nekih jako negativnih, ne ja, kao ja, iskustva, da mlađi ljudi koji su forsirali te treninge u teretani su završili letalno. Drugi je izašao iz teretane, nema njegovog kolege koji je bio tamo, koji ima 21 godinu, koji nikada se nije žalio. Ali ono što nam je, i kad se vratio dole, našao ga je preminulo. I onda je iz priče, pa kako se žalio, nije žalio, kaže, pa jeste, trudio se da digne neki teret koji nije za njegove godine i za njegovu muskulaturu. Tako da treba savjetovati pacijentima da se raspitaju kod doktora koje vrste vežbe i da onda će te neke nelagodnosti i neprijatnosti biti izbjegnute. Uzmi psa. Dakle, ako živite u gradu ili ne znam, negdje gdje nemate dvorište, uzmi psa, to moraš da šeteo, ne hteo, moraš da ga izvedeš. Ajmo da uključimo gledalce pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Milan Marinković iz Vranja. Imao sam infarkt 25. januara. Infarkt miokarda. To mi se desilo na ulici. Osjetio sam odmah bol. Odmah kad znao da je infarkt, bio sam blizu zubarske ordinacije. Nekako sam otišao do tamo. Bio sam kroz Malaksa, skoro da ne mogu da se kreći. Mislio sam da neću moći stići. Ušao sam u ordinaciju, samo rekao doktorki zubarki da pozove hitnu pomoć. Imam infarkt. Ona je pozvala, hitna pomoć je malo negdje zagavila, pa posle pola sata je stigla. Došli su, onda sam hospitalizovan u bolnici, tamo na koronarnoj jedinici. Dali su mi što su mi dali, ne znam, i bilo mi je bolje. Posle toga, posle otpusti iz bolnice, trebalo je da koronarografiju sam uradio. Jedno mi je uspjela zbog toga što iz leve ruke nekako nije išlo, pa su morali iz desne ruke, pa su i ugradili su mi 3 stenta. Pošto je bilo na koronarnoj arteriji, blizu su bile začepljenja, morali su da stave 3 stenta baš na mestima gde su začepljenja i jedan između. Tako da su to sastavili nekako i u početku nije mi bilo loše, međutim sada ne osjećam se baš najbolje, iskreno. Zašto? Šta vam je? Pa ne znam pravo da vam kažem, evo zadnjih dana, posebno u 3 sata noću me probudi i počne od jedan put malaksalost i kao da tonem negde, kao da zapropadam i onda imam tahikardije, ja mislim da ubrzam i rad srca, nevjerovatno. Pa ali merite to, ili imate aparat za pritisak, puls, ili izmerite? Imam aparat za pritisak, moj pritisak je uvek negdje 110-60. Ne, nego sam mislila to kada vam se noću to desi, ili izmerite puls tada i pritisak? Tada vidim, ja osjetim, izmerim puls i mislim da je preko 100. Inače mi je 53 pulsa, normalan.
Pa da li ste sad dobro? Kako se osjećate sada? To je već prošlo 10 mjeseci od operacije. Kaže, sad se budi noć i ima osjećaj, ima laksalost. Da, da, ja sam, stentove su mi stavili, stentiranje je bilo juna mjeseca. Koliko vremena je prošlo od pojave bolova dok nisu vam stavljeni ovi stentovi? Sad, da. Doktore, 25. januara sam imao, a stavili su mi stentove juna mjeseca. Posle 5 mjeseci, posle 6 mjeseci. Da, zato što je medikamentozno tretiran u koronarnoj jedinici. Odmah je bilo i čekanja. Ali bez obzira na to, jeste na antikoagulantnoj terapiji, na terapiji protiv zgušavanja krvi? Imam Tikagrex, imam Preduktal, imam Vivace, imam i ovo Andolin, da je tamo. Verovatno atrijalna fibrilacija, Miljko, u toku noći. Vidiš da ima lupanje srca, treba raditi holter, treba uraditi holter, sigurno treba da nosite holter EKG. To je moje mišljenje, da se vidi, dolazi do poremećaja ritma u toku sna i onda vas to probudi. Ta izrazita malaksalost, to je kad imate prevelik broj otkucaja. Taj broj otkucaja vam naravno može da stvara i smetnje kao da tonete, kao da gubite svest, kao da ćete se one svestiti. To rade sve aritmije, najčešća je ova sa brzim lupanjem, to je aritmija apsoluta i to treba da se vidi šta je, kupira se dobro lekovima, da se vidi kakav je tip poremećaja ritma u pitanju. Kod vas je, vi imate koronarnu bolest i tu nema dileme. Vi imate ishemijsku bolest srca. Slaba je ishranjenost srca, ne samo srčanog mišića, nego i sprovodnog sistema srca. Jer srce ima i sprovodni sistem koji se hrani isto krvotokom srčanim. Prema tome, bitno je da se vidi o kakvom je tipu aritmije reč, zato što neke aritmije mogu biti vrlo opasne po vas. Dobro je da pijete Tiklodix, koliko sam čula sada, i to je dobro jer vas to štiti od šloga, ali ne znači da može da zaštiti 100%, a naročito ne treba, jer tada imate još manji dotok krvi u srčane arterije, jer vam predkomore možda lepršaju ili možda imate komorsku aritmiju. Treba da vidimo o kakvoj aritmiji reči. Znači, uradite EKG holter, to je prvo, pa onda ćete ići dalje. I kontrola tih stentova, to je ono o čemu mi sad ovde govorimo. Nijedan stent koji mi postavimo ne može, nije nešto što ne treba kontrolisati. To stalno treba kontrolisati. Na određeno vreme, najčešće na 6 mjeseci, a nekada i češće. Terapija krvnog pritiska, terapija aritmije, sve to ide zajedno. Znate šta je govorio moj pokojni profesor? Kaže, kad ti jednom dođe pacijent kardiološki, on je tvoj do kraja života, Snežana. Kako toga ne izlečim, pa rešim problem definitivno? Kaže, ne. Mi samo nam se trpaju novi i novi problemi. I to Miljko i ja vrlo često kažemo, što manje lekova mu daš, to bolje za njega u startu. Što manje. Tako da ovo što mi s pacijentima sada radimo, jeste, ide u korist farmaceutske industrije. A ne treba to raditi. Ovog pacijenta treba apsolvirati u pravcu kako da mu rešite, da ga rešite hemodinamski. A to je posledica. Uzrok nismo, kad je imao 30 godina, nismo se bavili njime. To je naša suština. Mi nemamo u ovoj zemlji prevenciju. Kako kada dolazi na kontrolne preglede? Ranije, dok smo utvrđivali radnu sposobnost ljudi, mi smo ih više kontrolisali. Sada, vi za zaposlenje ne trebate uopšte nikakvu radnu sposobnost u smislu zdravstvenog stanja. Niko ne donosi zdravstveni list. Znate, nikome se ne radi zdravstvena sposobnost. Vrlo retko, samo za određene zanimanja. Pa neće svi biti piloti i vatrogasci. I zato vam kažem da je ovo, ili policajci, kontrole, sistematski pregledi, to je nešto što će dovesti do toga da nemamo ovakve slučajeve. A zašto ste čekali do juna mjeseca za taj stent? Bio neki razlog posebno? Nije došlo na red, Miljko. Oni ga odmah smestili u koronaru i umjesto da ga odmah stentiraju, to je vranje. Oni mu urade, daju mu
jer razumeš, medikamentozno, infuziju, nirminsku, šta god da daju, njemu se to sredilo. Obično se to uradi odmah. Naravno, sad se to radi. Angiosale nema, nije bilo, kad je to bilo, ne znam, tako da nema svuda angiosala. Sada ima, sad se odmah transportuju angiosalu, postavlja se stent. Njemu je postavljen za 6 meseci. Koliko, samo jedno, ako može, kratko, pa da nastavimo. Doktorka je rekla, između ostalog, u toj prvoj pomoći jedan od gledalaca, prsnuli su mi nešto ispod jezika. Da li nitroglicerin, to je ta prva pomoć koju mi kući pokušavamo i negde znamo, da li nitroglicerin može da ima loš efekat, da nije bilo potrebe, a da li smo nekom i nitroglicerin? Ne, ne može da ima sigurno loš efekat. Nitroglicerin je jedno sredstvo koje bi trebalo da nose svi ovi pacijenti koji bolu od angine pectoris, to je mali jedan lek koji se stavlja ispod jezika u slučaju bolova u grudima. On deluje za par minuta ili to možda bude u vidu spreja. Ako pacijent dobije bolove u grudima, da se onda naprska taj sprej u grlu i ti bolovi obično popuste posle jedne, druge, treće. Možda sudima tih 5-6 više tabletisa, malte ne od jedan puta. To neće imati nekih štetnih posljedica, jer taj lek širi krvne sudove, neće napraviti neku štetu u tom regionu gde deluje. Tako da, bolje uzeti nitroglicerin, a ne trpeti bol, jer to može da ublaži težinu infarkta koji još nije dijagnostikovan dok pacijent nije došao do adekvatne ambulante. I evo sad kad saberemo, treba da imamo aparat za pritisak, aparat za šećer, toplomir i nitroglicerin. Raste nam lista šta treba da imamo u kući ako smo napunili više 35 godina. Ajde, ne bi se baš složio s tim. Ajde, neka, nek ima, ne može da, ko može, nek ima, ne može da škodi. Pa neko može, svako bi trebao da ima, kao što svako ima televizor, a ne mora da ima televizor. Svako ima mobilne, ne mora da ima i nov model, a ne mora. Malo bi pomerio težište ove teme. Pričamo o srčanom infarktu i srca, govorimo o jednom sistemskom oboljenju, zapravo oboljenju krvnih sudova, koji dovodi i do infarkta, jer to je rezultat, znači začepljenje ili suženje uz određeni, naravno, loš protok ili nedovoljan protok dovede do nekog rezultata. Pa se onda jedna od alternativa je, naravno, stavljaju stentovi. Svakako, svakom pacijentu velika je sreća. Prva je velika nesreća da dođu uopšte u pitanje dotle da ih kupi hitna pomoć. To znači da su došli do posljednje stepenice. A nikad tabletu nismo popili, nikad nam nije pozvala. Druga stvar isto ne valja ako se ide u savjetovalište, a ne odradi ništa i ne donese određeni rezultati i opet na nivou celog organizma, ne na parče. Ja sam veliki protivnik lečenja pacijenta na parče. Ako kaže da ima glavobolje ili da ima neki sistem gušenja ili problem sa srčanim navodno organom, svi pročitaju nešto u Wikipediji ili čuju ili opet neki savjet dobiju ovakvog ili onakvog tipa, za to se da se posmatra kompletan čovjek. U ovom momentu ćemo izbaciti onu komponentu koja je jako važna, to je psihički status ili psihološki status i stanje pacijenta, prećemo na organski deo. Često se govori za mnoge bolesti, da je to u okviru psihoorganskog sindroma. Dakle, ako pričamo o infarktu srca, pričamo o preduzimanju jedne od mera lečenja, to su stentovi koje naravno treba kontrolisati jer oni su zapravo rekanalizacija suženih krvnih sudova, a šteta koja je naneta na srcu, ona ostaje. Znači ona je praktično vrlo malo popravljiva, to se kaže restitucio, ali ne ad integrum do kraja, ne može da bude ad integrum, u vrlo, vrlo malom, gotovo zanemarljivom broju slučajeva ad integrum. Dakle, treba posmatrati to srce kao bolesno srce. Pitanje ritma, eventualnih anomalija, stanja, ušća srčanog, to je sad dosta komplikovano i mora se rešiti u klinici. Međutim, pored toga, pošto je to sistemska bolest, treba vrlo razmišljati, naravno i o hipertenziji, ali i ne samo šećeru, razmišljati o endokrinologiji, razmišljati o nadbubrežnim žlezdama koje mogu daju hipertenziju i dubiju čoveka. Mora, pored toga, čovjek vrlo da razmišlja čak pre nadbubrežnih žlijezda kakva je situacija sa krvnim sudovima mozga. Dakle, da taj čovjek u lečenju srca
Malo je verovatno da su mu krvne sudovi srca potpuno propali, a da su mu krvne sudovi mozga perfektni. Ili karotidne arterije i vertebrobazilarni sliv. Pritom, isto je tako jako malo verovatno da ne ulazi u areu Lerišovog sindroma, znači loših krvnih sudova koji hrane ekstremitete, čitaj noge. Dakle, takvog pacijenta, jedno je profesor Mirko Ristić koji obradi kardiološki, i to je okej. Okay. Međutim, tu je neophodan pregled dobrog neurologa. Doktorke Milenković, da nam pogleda endokrinološki sistem, šta je dovelo do te hipertenzije, šta je dovelo, naravno, i nekog dijabetologa, zavisno i od godina, težine, da se bavi već šećerom, šta je uzrok propadanja en general krvnih sudova. To mora se urodi gde? U dobrim klinikama. To su takozvani KBC, kliničko-bolnički centri. Koliko toga smo mi do sad rekli mora? Ne, to je rešenje ako želimo čoveku da produžimo život, da on u sljedećoj fazi ponovo ne zove 194. Dakle, ako želimo pre svega da ne dođe do 194 broja, preventivno, sve to čovjek od mladih ljudi, kao i sportista, to se radi na zapadu, može i mora da uradi na vreme. Ovo što kaže koleginica za sistematske preglede, oni se praktikuju kad se čovjek zapošljava. Koliko je to sad u praksi, ja ma nije ne znam. U svakom slučaju, policajac, ne mali broj osiguravajućih društava i banaka i tako dalje, osiguravaju ljudi imaju pravo, odnosno ne pravo, obavezu jednom godišnje prave sistematske preglede, gde oni imaju priliku, ono što je jako važno, dođu u kontakt sa doktorima, to je ta primarna zdravstvena zaštita, i da se požale šta i kako, i da dobiju savjet šta je u funkciji nedostatka vremena neophodno da oni urade da ne bi došli do broja 194. Ja moram vas da ispravim, odnosno ako vi kažete stalno nemam vremena, nemamo vremena, nemaju vremena, pa legne, pa gricka, nešto jede. Ajmo ovako, da uzmemo u desnu stranu, koju bolje poznajem nego levu stranu. U kom vremenu je profesor Minko Ristić ili doktor Gaga Dragutinović, kad smo mi to onda učili u specijalizaciju, ako to narod, a nema narod prosečnu specijalizaciju iz medicine? Kad smo mi to studirali medicinu? Kad smo mi to onda magistrirali i doktorirali? I mi, koliko mislim, znam, imamo decu, tako? Imamo i unuke. A imamo i roditelje, odnosno imali smo. Pa gde smo našli to vreme, a da odvedemo i tu decu i na odmor, i na godišnji odmor, i na raznorazne ekskurzije, i da ih pošljemo u školu, i da propratimo i dvojku, i trojku, i četvorku. Ja sam dete rođeno u zbornici. Moji su roditelji bili profesori. Dakle, kako smo mi to našli vreme da možemo sedimo s vama u studiju, nešto, a da ne okrećemo, a ne zovem 194. Pa dobro, niste. Jel ima vreme? Hoćete li da kažete da ja nisam propratio ni jednu utakmicu Crvene zvezde ili Miljko koji je bio tamo? Ako ste na to još uspeli ne, da propratite? Ne, apsolutno da, i da budem i na finalu u Bariju. Onda niste ako pravi. Hoćete pa da, govorimo o masi kolega, nemojte. Ja zastupam ovde negde oko 1100-1200 doktora kliničkog centra Srbije. Ali onda niste propratili da li ima čistih čarapa. Da li ima? Pa ja vam pričam kako jeste. Hoćete li mi reći da nemam pritom? Nemojte da se izuvamo sad. Da li će da pali rernu kad je skupa struja? Ajmo, dozvolite samo. Čekaj, hajde. Mi smo generacija koja je vrlo, vrlo samostalna i taj deo podele. Mi tu smo, mi davno uveli da žene ne moraju ni da kuvaju, ni da skuvaju, nego da ih i izvedemo. Sad pričate o 3% Srbije. Ne, pa ste, ja vama... 2 ili 3% Srbije, ja vama pričam kako da se preskoči... Oni ne da žene moraju da kuvaju, nego mora da izračuna kako da za 1000 dinara skuva za 3 dana. Hoćete li reći da smo mi kao početnici imali neku platu? Ja ću vam reći, medicinska sestra, kad sam ja počeo, imala 600.000 dinara. Onda ja sam imao 140.000. Jer je bilo tada pod titulom svako prema radu. Jovane, mogu ja da odgovorim kao leva strana. I kao žena. Kao leva strana. Ne, oni su desna. Nemojte misliti da smo mi odjednom došli do nekog novca, pa nama neko potroni auto. Naljutili ste baš. Ja moram još jednu stvar da vas pitam. Doktore, vi ste sve. Sad ste nagradusili. Pitajte na prste jedne ruke koja je dobio stan u odnosu na Titove ratu. Još i da ste stan dobili, pa tačno bi sad ja infarkt dobila. Dobro je u ovom društvu dobijem infarkt dok ste tu. Sad, da vratimo priču. Dakle, ne treba gledati infarkt srca i taj koji je dobio stent. On mora vrlo da prati stanje sa svojim srcem koje je bolesno,
da vrlo ide na kontrole. Drugo, zato postoji ultrazvuk. Ma ne znamo da je bolesno. Radimo toliko, ne znamo ni šta nam je. On mora da radi ultrazvuk, on mora da proprati srčanu rezervu, da zna šta i koliko može, i ovo što priča profesor Miljko, da on eventualno ako ide u teretanu, dokle može, ako hoda, koliko može da hoda, ako vežba, šta i kako može da vežba, da li sme da se kupa i da pliva, dokle može da pliva, ne da diže kao ovaj lik, ne znam koju težinu se takmiči sa sobom, koje vežbe može da radi, jer ima i lokomotorni sistem, da ne upadne u ruke posle kiropraktičara, odnosno ajde ekipe za fizikalnu medicinu. Dakle, to je vrlo kompleksno, to se zove život. Ne, život se zove podizanje, razumem profesor i šta se dešava, život se zove podizanje gajbi, unučeta, deteta, kese iz prodavnice, to mi podižemo. A naše kretanje se svodi na eno, pobjegla mi 15-ica i moramo odavde peške, opet ima haos na mostu. Dakle, idemo malo ka realnosti, govorim i o životu na selu. Hoćete kažete da se nas dvojica i realni likovi s neke druge planete? Daleko od toga, daleko od toga. Vi ste prvi počeli sa sobnim biciklom. Ja samo čekam da mi neko iz sela se javi posle radnog dana gde da kupi sobni bicikl. Njemu naravno i ne treba. A naravno mu ne treba. Dakle, on i diže i radi i bicikli i tako dalje. Doktorka, dok vas drži ljutnja, molim vas da vi... Prošla me već. A Gaga odlično zna. Da ne budem ja ovde. Doktor Dragutinović zna, već me prošla ljutnja. Suština je ovo. Dragutinović govori o prošlom vremenu. Prilično je stariji od mene, to bih ovako konstatovala. I onda govori o prošlom vremenu, a ne o kapitalizmu, o neoliberalnom i o ovom najgorem obliku kapitalizma u kome sada žive ljudi. Naši ljudi niti će plivati, niti će se baviti takvim sportovima, niti voze trenažni bicikl. Ono što ste vi pitali uvaženog doktora Ristića, on vam nije dao odgovor na to pitanje, ali ću vam ja dati. Kad posle takvog napornog dana jurite 15-icu i sve to radite i dođete kući, jer radite mnogo, ovo je potpuno jedan nehumani vid kapitalizma u kome radite, samo radite jer je potrošačko društvo, jer vaše deca treba da imaju isto patike koje su ove ili one marke, da idu na ekskurziju, da sve to košta mnogo, a vi ne možete da zaradite. Da otplate kredit, ljudi, da otplate kredit za stan i tako dalje, a ranije je stan bio maltene zagarantovan. Suština da ćete ga dobiti od radne organizacije, pa čak i kirije su bile manje, pa ste mogli da dobijete kredit da gradite kuću, a taj kredit nije bio ni četvrtina vaše plate, a od one tri četvrtine ste mogli da idete i na more. Tako da ne govorimo o nečemu što je bilo u socijalističkom sistemu i sada u ovom sistemu u kome vas tera sistem, potrošačko društvo vas tera bukvalno da samo kao perpetuum mobile ustajete, radite, ležete, umeđu vremenu samo radite. Suština je da ako neko može ovaj život da organizuje tako, da se rekreira plivajući u bazenu, da vozi kod kuće trenažni bicikl, da odvoji vreme za teretanu, da lepo i na vreme ruča, da ruča raznovrsno i da to ne bude s nogu. Ko može tako nešto sebi da priušti? Ja ću vam reći, ni taj neće biti zdrav. Zato što, ako neko može da priušti, ritam života kontrolisani jesu sportisti. Pa opet nisu zdravi. Mi smo imali sada smrti sportista toliko u prethodne dve godine, akutnih smrti, da ne govorimo o poremećima drugim, o malignim bolestima. Stoga dešava se to da ovaj narod mnogo boluje. Šta mogu da urade po pitanju prevencije? To je mnogo važno. Da im se organizuje zdravstveni sistem, a ne da se demagoški govori da ljudi treba da rade ultrazvuk srca. Ajte, recite mi kad će doći na red tamo da mu se zakaže ultrazvučni pregled srca. A svako bi trebao sa 30 godina, 25 godina da se uradi ultrazvučni pregled srca. Pa onda, ovi sa stentovima, oni treba da imaju redovne kontrole. Njima se kontrole zakazuju kardiološke na 6 meseci, a trebalo bi mnogo ranije ako imaju ovakve komplikacije. Nemoguće. Znači, zdravstveni sistem nije organizovan kako treba. Ljudi ne odlaze na kontrolne preglede na vreme. I druga stvar, mi čekamo da se njima leve pretkomore toliko prošire, da više, aritmije apsolute. Znate koliko imam, Miljko? Ja toliko ljudi imam koji se javljaju u savjetovalište, pitaju šta da radim, doktor, koji imam aritmiju i pošalji mi rezultate i vidim da je aritmija apsoluta u pitanju i ima je, nijam je odaron, ništa ne kupira tu aritmiju, opasnost po šlog, nema antikoagulantnu terapiju uvedenu, a ima levu pretkomoru 65 mm. Ona je proširena, vi tu ne možete da uradite ablaciju, ne možete da zaustavite taj poremećaj ritma, ne možete ništa.
On je kandidat za farmaceutsku industriju, znate kakav primjerak, odličan. Popio je već tone antiaritmika različitih. Zatrovao kompletno jetru i bubreg SV i vi sad opet menjate mu novi antiaritmik, mu uključujete. A elegantno se to rešava elektrofiziološki. Elegantno kad ima malu pretkomoru. Dok srce ne popusti, dok se ne proširi. A mi imamo u Srbiji, nažalost, zapuštene kardiovaskularne slučajeve. I to je suština zašto ovoliko smrti, zašto ovoliko umiranja. Nemamo mi mnogo veći broj oboljevanja od srčanih bolesti. Mi imamo veliki broj umiranja od srčanih bolesti zato što nemamo mogućnost da ljudi dođu kod doktora kad treba. Oni odustanu od odlaska kod lekara. Ne radi se tu, Dragutinoviću, o vremenu. Vreme je najmanji faktor, nego to kad znaš da ne možeš da zakažeš, a nemaju svi pare da odu na privatnu kliniku i zakažu sve preglede moguće. Tako da to je, mislim, suština šta ovaj narod preživlja. Ja, gledalac. Dobar dan. Zaustavi. Hvala. Na vreme. Imamo, ili imamo gledalce? Dobar dan. Javit ću se ja kao gledalac. Evo, ja kao gledalac. Ajde, kaj ste zvali nekom da zakažete ultrazvuk? Dobro. Kome treba neko okrene moj telefon, dobit ću ultrazvuk odmah. Ne, vaš telefon je mnogo skup. Ne, nema ulaza i to u domu zdravlja. U kome želi, nemoj da pričamo, molim vas. A, dobro. Mogu da vam kaže, apsolutno u domu zdravlja, ne, koji god nek bira, koji hoće. A da nije, kod Stojanovića znam da može. Kod njega kaže, kažu, dođeš, ideš pravo kod direktora doma zdravlja. U domu zdravlja, Savski venac, molim vas, u ambulanti Železničkoj dole u Savskoj ulici, kad hoće, stoje ultrazvukovi. Ljudi, velemajstori, rade vrhunski rad, kraj priče, nemojte. To je pitanje malo lenjosti, neće da odu, mrzi ih. Nemojte više o lenj, nemojte. Dobro, moram ja da pominjem, ja pominjem ljude, nemojte zovete 1-9-4. Da sprečimo, jednostavno da sprečimo onu poslednju branu koja spašava glavu. A lepo kaže koleginica, pao je čovjek u kafani, da li je prepravio neku kontrolu, pao i ovi ga gledaju svi i dolazi do jedne grotesne situacije prošlo, neko se trudi, ali je strašno. Čućemo od nje. Strašno da je to sebi čovek i dozvolio. Znate šta, ne možete sebi neke stvari, nemate pravo dozvoliti. Ako poštojete sebe, prvo sebe, porodicu, prijatelje, sve one oko sebe. On se pritom iznervirao zato što su njegove žene ukrali tašnu. To je negde ključ problema, šta sve sebi, koliko su... Jeste li je ružno danas da neko da neurizme umre, a da ne dođe na pregled, a može da ode gde god hoće. To su preglede koji su konačno jeftini. Ne čeka se uopšte da pregleda krvne sudove mozga. Pa to je smešno. Ajmo da uključimo. Da nema nikakvu tegobu, lancirajući bol, da se ne poje, nego većina njih neće da kaže, dobar broj neće da kaže. Sramota ih. Jel si imao neke tegobe? Pa nisam imao ništa, prvi put čekaj. Malo mi je teško da prihvatim da je nekoga sramota. Ajde, nešto me je kljuska. Ajde, da uključimo, ima nekoga koji nije ga sramota. Dobar dan. Ajde. Dobar dan, halo. Halo. Nešto nije u redu izgleda s ovim uključenjima. Da pokušamo još jednom. Jel imamo gledalca? Dobar dan. Ajde, pokušat ćemo kasnije još jednom. Doktorka, je li ima uopšte bilo kakva prva pomoć kada vidimo da je u pitanju moždani? Vi ste pomenuli samo nesvesticu, vrtoglavicu i tako dalje. Šta je simptom moždanog udara, a šta je prva pomoć pre nego što dođete vi, pre hitne pomoći? Mi obično kažemo pacijentu, ajde, pokušajte, uhvatite mu ruke, vidite li može da stisne, li može da drži ili jedna ruka tone. Da, kažemo, ukrstite ruke, dajte, evo ovako, vi držite, ukrstite i kažete pacijentu, stisni mi ruke obe, stisnite maksimalno. I vidimo da ako jedna ruka pada, onda ako je ispružena noga, kažemo, ajde, recite mami, neka sadi nogicu ili neka ispruži. Znači, da vidimo da li je pokretljivost ekstremiteta očuvana, da vidimo da li postoji asimetrija. Veoma često postoji... Ne veoma često, ali barim u jedno 30% slučajeva oni misle da je u pitanju šloga bude hipoglikemija, jer pad šećer u krvi, jer takođe bude jedna malaksalost, konfuznost, pad ugla usana, savi čovek nekako što bi se reklo žargonski otromboljen. I zato mi veoma često kažemo poslušajte nas i dajte malo meda. Eto recimo to je jedan od savjeta. Dajte malo meda, duž unutrašnje strane, donje usne i do žobraza. Pa nije zgodno da mu daju, znači bitno je čoveku, zato što se med resorbuje, džem, neka bude džem, neka ne bude nešto što treba aktivno da guta, pa šećer treba već da se guta, može da se zagrcne, razumete? Zato kažemo, eto recimo i med može čovek da ima, to je veoma važno. A šećer i vode, to je nama bilo ranije, šta god kome bude, mi odmah dajte šećer i vode. U redu je, ali u nekim stanjima kad je čovek obamro, kad leži, vi ne možete da izazovete aktivnu saradnju.
Znači, tamo gde ne postoji aktivna saradnja, znači, uz malo meda koji se, pričamo onim pacijentima koji nemaju glukomer u kući, uz med uz unutrašnje strane donje usne i obraza, on počinje već da se budi. Da daje znak i posle toga taj tonus onda jede. Cijela situacija je drugačija. Vidite da se on kreće. Znači, ako postoji, lako je biti dobar doktor kad vidiš da je otišla jedna strana, znači da postoji slabost, da postoji asimetrija usana. Lako je posumnjati na nešto ako postoji izuzetno jaka glavobolja koja pulsira, koja se pojačava. Ili ako iz dana u dan ima glavobolje jednostrane, a prethodno nemamo podatak o toj hemikranijama, o migrenskim glavoboljama. Lako je biti ako se, ne znam, spusti kapak i vidite još neke neurološke ispade, ali treba razmisliti, eto, izuzetno čest poziv, znači kolapsna stanja iza kojih mogu da se kriju i moždani i srčani udari. Tranzitorni ishemijski atak tija, uzgred da se nadovežem da mi kod ogromnog broja pacijenata imamo, ja obično pregledam pacijenta, pa onda pogledam listu, upozorim i testiram samu sebe, gledam šta smo kao jedan mali test i vidite da, kad sam na terenu i vidite veoma veliki broj pacijenta piše status post infarktus miokardiji, status post CVI. Znači, imali su i jedan i drugi srčani udar. Znači, možda i jedan i drugi udar, i srčani i moždani. Moždani udar u ređen broju nešto slučajeva, mislim da je moždano krvarenje. Je li tako, doktore? Malo nešto kao izgleda, barem po ovima koji se nama javlja ili po onome što mi vidimo, obično se dešava u infarktnim stanjima. Vi ste samo tu da konstatujete šta je i da ga prevezete. Upravo to. Veoma je važno da ne ispustimo i ove pacijente koji su imali taj prolazni neurološki ispad. Naš doktor Davidović, koji je dugi niz godina upokojen, sećam se da sam kao mlad lekar, on je ovako govorio, čula i upamtila njegovu rečenicu: hitna pomoć je često prva ili poslednja karika u lancu. Sve ostalo mimo toga ostaje na neki način van oka javnosti. Ovako, ljudi se osjećaju u panici kad vide da su doterali cara da oduvara, da je kraj, onda se javi i stravična griža savesti kod ljudi ili je neka početna karika gde se suočavaju sa nečim što ne žele. Ne žele da priznaju, ne mogu da priznaju. Znači, veoma često, ja bih rekla, ne da se ljudi stide, nego da apstrahuju svoje tegobe. Ja sam u svojoj široj porodici imala slučaj čoveka koji je umro od srčanog udara, visoko obrazovan, on je recimo na aerodromu, prvi put je imao bol, tipičan srčani bol, koji je on apstrahovao. Pa je sigurno imao još neki put i imao je posle toga, ali znači mi dobijamo upozorenje, zvoni zvonce. Ja čak da budem, na neki način, da budem skroz otvorena, verujte da mislim da čovek je veoma, da je mnogo agilniji u rešavanju problema svog automobila ili u rešavanju cevi u kući, jer to zna, a asocijacija je ista. Sve što se dešava sa tim cevima, isto tako. Šta znači skleroza? Otvrdnjavanje, skleroziranje. Pa kao i problem, menjaju gume, a ne menjaju, ne gledaju neke stvari. Znači, prosto bi trebalo, meni se čini... Tako je, imaš acigena, nema toplome. Možda bi bilo dobro da svako od nas, na primer, za početak, neka bude to hod malih koraka, ajde recimo da vraćajući se sa posla, ako već nekad idemo na posao, mada mi imamo kolege koji recimo pešače sa Zvezdare, sa Voždovca, i to je pravilo pri dolaženju na posao, ajde na primer da jedno ili dve stanice izađemo ranije. Hajde da neke, mi se često smijemo na poslu, mnogo pešačimo, čak smo jedne noći u Balkanskoj bili na pozivu gde je bilo nešto kao veoma važno i mi idemo do nekog sprata i čujem lift je krenuo, pa reko lift nam radi, a on kaže, pa da kaže, ali ja uvek idem peške, tako da se i to dešava. Znači da za početak krećemo barem po tim malim koracima, da onda imamo kolegu koji je značajno smršao, ali i on je u onoj plastici držao, znači kompletan obrok i salaticu i ne znam kuvana piletina na zdrav način ili riba, znači prosto to ne traži toliko vremena. Ajde nešto da uradimo, ajde da izbacimo ta silna gazirana pića i da uzmemo recimo jednu limunadu, ajde da se naučimo, pa kad ovladamo jednom veštinom, prosto da bude ona jednačina N+1, da dodamo još po nešto. Jer kad čovek odjednom kažete, on se isprepadne, ali zato je bitno, zato sada da zamolim sve koji nas slušaju, da znate da 19, da bi hitna pomoć zaista bila hitna pomoć, ona treba da dođe. Ako imamo mladu ženu koja je pala, pa nije sve jedno da li ćemo mi doći kod nje 30-40 minuta posle toga, jer nije ni jedna ekipa bila disponibilna, zato što je neka bila na bolu u stomaku, gde je u stvari bila bolna menstruacija, ili na bolu na glavobolje migrenskog tipa. Mislim, sve predstavlja bol, ali nije sve za hitnu pomoć. U međuvremenu ova žena je bila, znači mozak je bio bez protoka
I malte ne su takve situacije da je bolje, da ne znate da li je bolje da je povratite ili je bolje da... Teška su stanja gde čovek koga povratite ostane invalidan. Znači, zato kažemo, ta jedan sat je i za srčane i za moždane udare izuzetno važan. To je taj zlatni sat, ali pričamo za reanimaciju. To je isto kad kažemo nemojte ostati, nego slušajte, spustite na speakerphone, pustite telo dole i onda kažemo udarac u grudnik. Mi idemo, mi brojimo sa njima i kažemo koliko puta, sada zabacite glavu, izvucite protezu, udahnite dva puta. I to je ujedno jedna, pa da kažem i okupaciona terapija, nešto što oni rade do dolaska hitne. Učimo ih šta da rade ako su oni bez svesti, ali dišu, taj bočni. Nema čupanja, kaže, mi smo učupali, izvlačili jezik. Nema čupanja, izvlačenja jezika. Ma bočni položaj i završena priča. Samo je bitno da se čujemo, da jedan koji je najpribraniji čuje, da sluša i da obavlja taj niz postupaka dok ne dođe ekipa. Kao što postoje stvari koje su važne, ali su tog stepena, primere radi ono što smo pričali, krv u urinu, zato što je bezbolno. Nije bezopasno zato što je bezbolno, jer bezbolno krvarenje može da ukaže na tuberkulozu, a još češće na tumor recimo mokraćne bešike. Nije bezazleno kad čovek kaže, pa promukao sam bio, mi veoma često pitamo koliko dugo ste promukli. Pa promukao sam jedno, recimo, kaže, od pre negde 3-4 meseca. Među vremenu desi se da se izrodi da je karcinom grla, odnosno maligne promene na glasnicama. Znači, postoje stvari koje treba, znači, moramo da se oslušnemo. Nije normalan, ne postoji normalan kašalj. To može čovjek normalno da se nakašlje, ali ne može permanentno da kašlje. I još jedan podatak, recimo, imali smo od jednog čuvenog našeg glumca suprugu koja je na Starom gradu umrla od plućnog edema. On je mislio te noći da je njoj loše od kupusa, znate ono kupus jaleva paprika što narod voli, i ona je kašalj u ležećem položaju, je bila, znači kašalj povremeno i promuklost pacijenta veoma često upozoravaju, kad čovjek izmeni glas u trenutku, upozoravaju na srčane tegobe. Bio je plućni edem u pitanju, otkazivanje jednog dela srca. Uključimo gledalaca pa ćemo nastaviti. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu ste. Zovem iz Zaječara u vezi pritiska. Imam pritisak već 43 godine. Pa koliki je to pritisak 43 godine? Ja bi onda bila mirna. Pa znate šta, išla sam od lekara do lekara, prvo primala injekcije za smanjenje pritiska, pa posle lekovi, pa iz jedno mesto u drugo i tako dok sam otišla kod privatnika i prepisao mi lekove koje ja i sa ove lekove imam pritisak. I imam veliku aritmiju i ta aritmija ne osjeća se u grudi, nego se osjeća sad u uši kako lupa. Ne znam, ne mogu da opišem to. A koliki vam je pritisak? Pa ide do 200, a 140 sa 90, 150 sa 90, tako je u terapiji. Evo sad treba da se ispite na mnogo toga. Evo, a šta ste rekli, dakle zovete iz... Zovem iz Zaječara. Da bi znali šta je tamo uopšte dostupno. Zato što je kolega Dragutinović sad umeđu vremenom... A pijem od lekova, ovako. Evo, mogu da kažem? Ba, resite, sad ćete otvoriti onu kutiju za cipele pa da nabre... Kornelo 20, metildopo 250. Midol, Tefor, Presolor od 100 i tako. A za izmokravanje lek koliko pijete često? E, to pijem ujutru samo. Svakog dana po jedan? Da. Prvo treba... Pomenula sam doktora Dragutinovića koji je rekao tražite uzrok povišenog krvnog pritiska. A sad ću vam ja reći jednu veliku istinu. 98% povišenih krvnih pritisaka ne znate uzrok. Tražite ga i nikada ga ne pronađete. 2%, to se sada smanjio procenat. Mi smo nekada učili 90 i 10. 2%, medicina napreduje, pazite, a 2% uzroka povišenog krvnog pritiska znate. Zvanično znate šta je. Endokrinološki uzrok najčešće. Feohromocitom, znači tumor nadbubrega, bubrežna slabost ili poremećaj štitaste žlezde.
Vrlo često se sada mogu da urade hormoni, pa da štita se žlezde i da se uopšte, jer hipofiza koja reguliše funkciju endokrinog sistema, između ostalog i štitaste žlezde, metaboličke funkcije reguliše, ona upravo deluje tako što ćete dobiti sve poremećaje u hipofunkciji tiroideje sa teškim oštećenjem srca, vrlo često su ti pacijenti, a da uopšte ne znaju. Onda kaže, da, ja pijem i eutiroks. Ja kažem, da, to je vrlo važan podatak. To znači da je vaša žlezda mrtva, ubijena je. To nije samo posljedica da je žlezda mrtva. Vrlo često je srce loše. Jer mi smo nekada učeći studente učili ih da tirotoksična kriza je vrlo retka. Međutim, ako se sećate dobro šta su nas profesori naši učili, da je tirotoksikoza jeste retka, da se to vrlo retko javlja. To je sada moderna medicina demantovala. Tiroideja. Vi ste, kad imate bolestnu štitastu žlezdu, vrlo često u tirotoksikozi, jer višak hormona koji ona izluči je toksičan za srce. I pacijenti završavaju sa hipertenzijama, sa teškim poremećajima ritma, sa aritmijama apsolutne, sa aritmijama komorskog tipa i pretkomorskog, znači sve jedno je, ali sa teškim poremećajima srca. Prema tome treba vrlo rano dijagnostikovati takve simptome. Gospođa zahteva, znači kod nje, šta bi ja radila? Prvo, laboratorijska pretraga potpuna, ali ne samo krvna slika, sedimentacija i leukocitarna formula i transaminaze, jetrini enzimi. Ovdje treba dobro pogledati lipidni status, jetrine enzime, stanje pankreasa, znači stanje endokrinog sistema u smislu provjeravanja funkcije štitaste žlezde, pa tek onda ići dalje, naravno, stanje bubrega. Funkcionalna dijagnostika bubrega kod nas vrlo efikasna. Da ne govorimo o nuklearnoj medicini, o razvoju nuklearne medicine i o funkcionalnoj dijagnostici na nefrologiji. Mi, lekari opšte prakse, to treba da znaju. Da hipertoničar, svaki pacijent koji se javi sa poremećajem krvnog pritiska, koji je ovako enorman, jer ovo su hipertenzivne krize. Mi hipertenzivne krize, vi u hitnoj pomoći rešavate Lasiksom. Pa to nije ništa, vi ste pružili hitnu pomoć. Oni misle to je kraj svega. I meni je oboren pritisak, a ja i dalje imam pritisak. E to je suština. Hipertenzivna kriza ukazuje na neka druga dešavanja metabolička. A možemo još jednog da uključimo, da nastavimo. Da, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja samo malo kasni se uključili, nisu odmah mogao da se uključim. Samo bih htio nešto da kažem. Gospodin ovaj, doktor, što malo pre priča za ultrazvuk srca, ima i nabrojao neke ove domove zdravlja u Beogradu. Da ima, da je po Beogradu sve, to je u redu, shvatam da ima. Ali da li mi iz unutrašnjosti treba da živimo? Mi samo možda imamo negde kod nekog privatnika. Mi nemamo nigde da zakažemo ni u bolnici, ni u domu zdravlja. A gde živite? Kod nas nema, u takvim, pogotovo manjim sredinama, siromašnim, nema kod uradi. A gde živite? Odakle zovete? Kod uradi. Niko neće da dođe od kardiologa da radi u takim manjim mestima. A odakle zovete? Koje manje mesto? Gospodje, u pravu, u beloj, u ovoj košulji, bluzi, šta je, kad lepo kaže, da ne može ljudi da zakažu nikad na vreme. I to je istina. Mi ne možemo da kažemo nikad, a mali na 6 meseci. Što on kaže? On kaže, ako smatra da samo Beograd treba da živi, onda je u redu. A mi iz unutrašnjosti ne moramo. A odakle zovete? O kojoj unutrašnjosti govorite? Gde nema ultrazvuka? Molim. Odakle zovete? Ja zovem evo iz Žagubice. Iz Šapca? Žagubica. A Žagubica, da, dobro. A recite mi, pošto, znate kako, ja mislim da je ultrazvuk negde najrasprostranjeniji aparat. Čekaj, slabo se nešto čujete. Ajde, probat ćemo ponovo. Ultrazvuk kao aparat nije toliki problem. Problem je da li vi imate specijalistu, da li imate kardiologa. Pa nema, nije samo kod nas. Nemaju ni manje bolnice, retko ko ima specijalistu. I ko ima neki, oni rade mahom kod privatnika. I kad otideš, jednostavno nećete primiti u bolnicu, nego diš kod njega da daš minimalno 6000 ultrazvuk srca. Ali sad, mi smo siromašna opština. Odakle meni 6000 da dam? Hajde, jednom ću da dam, ali posle na kontrolu, posle
Nećete jednom da date, oni ćete reći dođite ponovo, pa mora kontrola, pa za mesec dana, pa za tri, pa za šest. Pa jeste, pa da. Ili uradite ovu laboratoriju, vi nemate uput, jer ste išli privatno, pa plati to. Ali on je veliki, on je valjda i neki rukovodilac u zdravstvu, ne znam šta je. Evo, ajde probamo, čujemo odgovor. Ajde, čujemo, ima li, pored Žagubice, ima li, znam da Žagubica vrlo rado ide u Banju Ždrelo. I znam da je Banja Ždrelo puna puncata ljudi iz Žagubice, ako se ne varam. Za to para ima. Znam da rade 3 ili 4 ultrazvuka da postoje u Žagubici, a znam da imaju i odlične službe u Požarevcu, put koje Žagubica gravitira. I da je taj Braničevski okrug vrlo dobro snabdeven i da jako dobro funkcioniše. Koliko znam, imaju naravno skener, a koliko znam i magnetnu rezonancu. Pored toga, dosta je toga podignuto i kako stolcu i tu imate nekoliko ultrazvukova. To je pitanje samo gde ovi mogu da vas pošalju i gde hoćete da odete. Pritom, vi jeste na papiru siromašna opština, ali iz vaše opštine 70-90% stanovništva radi u Evropi. Tako da neretko iz Evrope i dolaze u Žagubicu se pregledaju. Je li tako ili nije tako? Svilajna spada u jedan od bogatijih krajeva. Ajde, nema gde da odemo. Ček, isto i Svilajna spada u jedan od bogatijih krajeva, gde ima isto jedno 5-6 ultrazvukova. Privatno ne znam, ne računam. Ima i eksperata. Sad je pitanje, koga oni pregledaju tamo ako vas ne stavljaju da pregledaju? Čekajte, čujemo sa čoveka. Ajde, čujemo. Jeste na vezi? Molim. Jeste čuli sad šta vam je rekao doktor? Ajde, vi imate decu i inostranstvu. Pa imamo mi ultrazvuk, ali nemamo ko da uradi, nemamo doktora. A što nemate doktor? Kako nemate doktor? Pa kako vi njega pitate? Pa on tamo živi. Kako ima privatno? Vi ste iz komore lekarske, vi pitate njega što nema doktor. Nemamo mi uradite ni privatno, mi imamo u Petrovcu. Nema veze Beogradska lekarska komora. Najbližu Petrovcu, privatno ili Boru. Ali ako sam vas razumela, vi ste rekli, dajte nemojte da zamenjujemo ovde teze. Čovek kaže, ne može da uradi ultrazvuk ne zato što nema aparata i nema doktora, nego zato što ne može da dođe na red. Ne može da zakaže. Ček, da čujemo. Ajmo, mora privatno. Jedino privatno. Pa naravno, mora privatno da ode. Mahom svitu, malo ima kardiolog, otišli su svi kod privatnika. Nema lekara, nema specijaliste. Ne mora specijalista da radi ultrazvuk. Za ultrazvuk je, ne mora kardiolog, može radiolog, može... Znate koliko ima lekara opšte medicine koji su naučili da rade ultrazvuk? I šta je ultrazvuk? Šta mi treba da kažemo? Mi kad smo završili medicinu, nije bilo ultrazvukova ovoliko. Imala klinika ultrazvuk, nijedan ultrazvuk nije bio u domu zdravlja. Pa smo lečili te ljude i mi doktori koji smo, još nismo bili specijalisti. Znači, hipertenzija se leči, ne mora da radi samo ultrazvuk. Radi se o tome, o praćenju hroničnih pacijenata, kontrola ultrazvuka i svega. Radi se o preventivnim pregledima. Sad smo bogatiji i sad imamo mnogo aparata. Imamo mnogo aparata, a imamo mnogo više bolesnih ljudi. Manje smo imali bolesti kad nismo imali toliko aparata. Postoji i stetoskop, da ga ne zaboravimo. Ja sam mitralne mane i sve mane srčane, naglašen drugi ton ad aortom, sve smo to učili studente da slušaju. Mi smo slušali, to mora da prepoznaš. Ti prepoznaš čoveka na EKG-u koji ima poviše krvni pritisak dugo, ko nema, koji ima skokove pritiska, prepoznaješ. Nije samo to. Radi se o lošoj organizaciji zdravstvene službe. Broj jedan je to. Imamo i dovoljno doktora, imamo dosta aparata, imamo moderne bolnice, imamo dobre zgrade, ali treba i imati ljude. Čoveka treba imati. Čoveka, ako je novac postao merilo toga kakva će biti usluga, onda nema tu zdravlja. I tu je tačka. Vi možete u Nemačkoj da se pregledate. O zdravstvenom osiguranju državnom znači se šta sve mora da uradite preventivno. Od pregleda. I to se zna po redosledu. Organizovano. A vi ovde imate osiguranje državno, je li tako to zdravstveno osiguranje koje plaćate, koje vam se odbija celog života, ali nema šta vi treba za to da uradite kao preventivni pregled. Zna se šta je prevencija. Ovo što je govorio Dragutinović o fluorografijama nekada, da, iskorenili smo bolesti. Kako ćemo iskoreniti bolesti srca? Kako ćemo ih smanjiti ako nemamo preventivne preglede?
A nemamo ih. Mi preventivne srčane preglede nemamo. Prevenciju kardiovaskularnih bolesti nemamo. Nemamo prevenciju ni malignih bolesti. I ne možete da uradite makakvi ni dva antitumorska markera u domu zdravlja. Mora da plati pacijent dodatno laboratoriju u privatnoj laboratoriji. Vi nemate mogućnost da radite mnoge analize. Pa mi nismo sad u srednjem veku, a sad možemo sve da preveniramo. Ništa ne preveniramo. To je problem Srbije. Nema prevencije, porast oboljevanja, porast smrtnosti. To je ono što mene više brine, jer ćemo nestati. Nestati potpuno. Ne, imamo strahovitu smrtnost i od šlogova, i od infarkta, i od malignih bolesti. Oboljevamo jednako ili nešto više u odnosu na Evropu, razvijenu, ali ne toliko koliko imamo smrtnosti. Imamo tri puta veću smrtnost od malignih bolesti u odnosu na Evropu. Imamo dva puta veću smrtnost od srčanih bolesti nego Evropa. A imamo skoro isti broj obolelih. Ajmo još jednom gledovac, da provamo još nekome da pomognemo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, prosim. Zovem iz Užica, imam 71 godinu i ja sam onkološki pacijent. 2011. sam operisala melanom i bila sam pod stalnom lekarskom kontrolom da bi prva kontrola za godinu dana, koja je data na godinu dana, dovela, dokazala da imam cistu. Tako mi je rekao lekar da imam cistu sa leve strane u stomaku i ja sam operisana, sve je ginekološki izvađeno i ta, da kažem, cista. Kad sam otišla na konzilijum u Beograd, na onkološki institut, meni su lekari rekli, gospodjo, to nije cista, to je tumor. Rekao, ja sam ovo čula od svog lekara. I ja nastavljam dalje sa terapijama, sada sam imala 13 terapija. I meni se ponovo javlja, posle 3 meseca, meni se ponovo javljaju isti simptomi. Tumor markera je povećan, evo, za 10 dana je uvećan, duplo uvećan, sad je 350 i nešto. A pravo da vam kažem, kad sam otišla na kontrolu kod svog onkologa, ja nisam mogla da dođem do onkologa. Kaže, jeste vi iz Užica? Ja kažem, nisam. E pa dođite, znate, doktorka je otišla, ćerka je se porodila i doktorka je otišla i vi dođite onda. Ja kažem, znači šta, ja imam problema, ja imam bolove u stomaku, ja ne mogu da izdržim, ja ne mogu sama sebi da pomognu. Pa kažite kod lekara opšte prakse. Moj lekar opšte prakse radi 2 dana u domu zdravlja, a ostalo radi u Sevoju. Ja kad zakažem preko call centra, dođem tamo u dom zdravlja, pa kaže, znate šta, nema vas ovde, vi to niste dobro odraditi. Mislim, to su neki problemi. Kad uđete kod doktora, doktori su mladi, ja sve shvatam i poštujem tu mladost i nije njima lako, ali mene doktorka pita, a što je vama da dam da vi povadite od laboratorije? E, tako to ide. Ja sad čekam četvrtak da odem na onkološki institut, opet na konzilijum i pitam se šta će dalje sa mnom biti. Vi ne možete da dođete ni do lekara opšte prakse. A kamo li do nekog specijaliste? Ja sam samo 2 puta radila EKG u životu, a imam povišen pritisak i imam aritmiju. A to mi je dao, lekove mi je dao. Čekajte, imate aritmije i samo ste 2 puta radili EKG. Da, ja sam dobila terapiju, ja sam terapiju za to dobila od lekara, od svog izabranog lekara, od lekara opšte prakse. Pa šta više da pričamo? Ma tako je svuda na svim nivoima. E pa, samo hoću da potvrdim to što pričaju ostali vaši gledalci i pacijenti, a i vi sve to dobro znate. I mi smo prosto nemoćni. Ja ne znam kome treba da se obratim. Ja sam spakovala torbu za bolnicu i kažem mužu, ja ako noćas više ne budem mogla da izdržim, molim te, vozim u kisu i ponesi ovu torbu da imam za bolnicu. To ja sam bespomoćna. Zamislite, 71 godinu imam, ja ne znam šta ću sama sa sobom. Hoću da kažem, sa čime se nisu upreći. Hvala vam što ste se javili. Sa bolovima i sa ovakvom, želim da kažem ovoj ženi da bi joj pomogli sada savetom, sa bolovima u stomaku, posle ovakvih intervencija hiruških, kad ste imali tumor na jajniku,
treba da se javite hiruškoj ustanovi, znači treba da se javite u urgentnom centru ili hiruškoj ustanovi, vi mora da, oni mora da vas hospitalizuju, da utvrde uzrok bolova, da vide da li su priraslice u pitanju, da li je, ili da li je dalje proces napredovao. Znači, vaš onkolog mora da vas zbrine. To je suština. Ne možete imati bolove i živeti sa bolovima. Ovo je 21. vek. Nije to tako. Nego kako je? Evo kako. Ako ona živi u Užicu, postoji Užička bolnica u Krčagovu. Oni imaju često po pozivu i onkologe koji dolazi. Oboljenje maligni melanom je vrlo, vrlo kompleksno i teško oboljenje. Ne melanom, ona ima, osim melanoma, melanom je završen. Melanom je davno operisano. Davno je operisano, kako sam čuo, 2011. Postoji uvek su... Ne, 2011. je... Operisan je tumor ovarijuma. Dobro, ajmo sad dalje. Gdje je princip? Zašto bi ona bila na onkološkom konzilijumu? Znači ima tumor maligni ovarijum. Ako su tumor markeri ovarijuma povećani, ne isključuje eventualno i onu raniju bolest. Ona ne zna ni da li su povećani, ona žena sebi u bolovima. Bilo kako, samo završi, bilo kako bilo. Sistem subordinacije iz bolnice koja ima odlično hirurško odeljenje. Užička bolnica ima odličnu hirurgiju, ima odličnu i onkohirurgiju. Pa ne može da stigne. Ona mora da dobije i dobije uput, pošto imaju direktnu konekciju sa Beogradom, sa onkološkim, da ide na konzilijum. Nju konzilijum od 3 do 5 doktora na našoj onkologiji u Pastorovoj pregleda i određuje šta dalje. I tu je tačka. Ako treba nešto od pregleda, sve preglede, njen domicilni doktor, bez obzira u kom je delu Užičkog regiona, jer ga dobro poznajem, može da uradi i skener, i magnetnu rezonancu, i ultra, sve što treba od analiza, i tumor marker, sve kompletno, sa svim analizama, dolazi pred konzilijum, konzilijum određuje šta dalje, ako treba u Beogradu, ako Užička bolnica, odnosno hirurgija, ne može da je servisira, odnosno da pomogne, zato što nemaju gama nož, nemaju znači zračnu, odnosno radioterapiju, ako se ona uključuje, uz deo polihemioterapije, počinje u Beogradu, a po završenoj, ako je indikovana zračna terapija ili gama nož, x nož terapija, ona nastavlja s poliohemioterapijom u Užicu pod kontrolom Užički doktor. Tako ide. Naravno, žena prolazi sve to, Dragutinoviću. Nemoj da se praviš sad ovdje ko da ne čuješ šta žena priča. Ja ne znam da li ja govorim jedan jezik, a ti drugi. Žena sve to prolazi. A šta umeđu vremenu do konzilijuma? Šta umeđu vremenu sa bolovima? Jesmo mi stoka? Jer ovaj narod treba da trpi bolove kod kuće. Možda ona ima vezana creva. Možda je to akutni abdomen. Jer čuješ da je spremila torbu i drži torbu pored sebe i kaže mužu, ako noćas imam, se ovo nastavi, ja ne mogu više da izdržim. Jer vi shvatate o čemu je ovdje reč? Ona mora da dođe, ima svoju hirurgiju u matičnom mjestu. Naravno, mora na hirurgiju, mora bude zbrinuta stacionarno. Ne može ni kod lekara, uopšte ima 2 dana lekara. Ne može kod kuće pacijent da strahuje šta će biti sa njim, bre ljudi. Čekaj, gde ima 2 dana? Ajde ljudi. 2 dana u njenom domu zdravlja, rekla je. A gde, u kom domu zdravlja? U Užicu. A ostale dane njen lekar radi po selima. 2 dana je u Užicu, 3 dana ide po okolnim selima. Ona ne može da dođe do lekara opšte prakse. A živi u bolovima. Za ovo što ste vi rekli, treba i uputi terapiju. Da li hoćete da mi kažete da neko ko nastrada u saobraćajnoj nesreći u Užicu treba da čeka tog doktora u domu zdravlja ili ide u Užičku bolnicu? Pa ide u urgentni. Ona sa bolni ima urgentni deo Užičke bolnice. Ali ona nije saobraćajke, žena nju samo boli. Nema veze, ona ulazi u Užičku bolnicu, ima Užičku hirurgiju. Nemoj da zamenjuješ teze kao političar. Mi smo doktori ovdje, Dragutinoviću. Grditi Užice i Užičku hirurgiju i bolnicu koja radi odlično. Ne grdimo. Grdimo svakoga zbog ove žene koja trpi bolove, ne može da ode kod lekara. Nije bitno da li je Užička, Novosadska, Beogradska, stvarno je nebitno. Žena je ispričala, vrti se u krug. Dakle, očigledno je, ja bi joj savjetovala da izblefirate i ne bi bila prva, vaše kolege savjetuju, preuveličaj torbu po urgentni, odatle moraju te hospitalizuju, što je rekla doktor. To ja kažem, nema, ovo je, jer suština bolova u stomaku, kad doktor utvrdi, treba da utvrdi odakle taj bol i zašto je takav bol. Ako je to akutni abdomen, ona završi u bolnici. A to sad mi pričamo ovdje, ne znaju znači Užičani to da odrede. Naravno da znaju. Ne znaju Užičani to da odrede. Ali mora da nađe tu Užičani da bi. Dakle, doktore, jedno je kada ste vi već kod lekara. Kad ste već kod lekara, sve je na svom mestu. Ali treba doći do tog lekara, o tome žena priča. Treba doći do tog Užičanina koji zna. Iscurila nam je emisija.
I koliko mi je krivo, toliko mi je drago što se završilo sa ovom ženom, jer to je taj začarani krug. Plus da vam ne kažem da i u boljim varijantama, kada nađete lekara, dobijete 5, 3, 7, 15 uputa, vratite se s tim analizama i dalje se vrlo često završi, mi i dalje ne znamo šta je. Bolovi postoje, malaksalost postoji, glavobolje, šta god problemi postoje, ne znaju šta je. Zamolit ću doktorku da odjavi u ovu emisiju i time se vraćamo na stres jednom pesmom, podsjećanjem, da je danas Sveta petka i ako može, dakle, doktorka, kamera je tamo, ja vas molim ako možete da pročitate tu pesmu. Evo, Sveta petka. Naša divna svetiteljka, proslavljena Sveta petka, sad je život revnovala, sve što ima Bogu dala. Pred Bogom je sada ona, za nju zvone carska zvona. Podvižnica, sva u sjaju, bodri srca da istraju. Njene mošti celivamo, molitvom je prizivamo, da nas krstom blagoslovi i da spadnu zla okovi. Da pomogne u slabosti, da nas vodi ka radosti, da nebeska miljenica bude naša zastupnica. Bravo. Hvala vam. Time ćemo odjaviti ovu emisiju. Dakle, danas smo razgovarali o zdravlju. Danas je Sveta petka, tako da, kako da vam kažem, ko nije stojio kod lekara, očigledno ćemo morati u crkvu. Ostaje u nastavku Telemaster. Hvala vam na pažnji i prijatno.